Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361 5361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan i dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Evo, nešto se ovde zaneh, pa tek sad primetih da ima 2 minuta do 12. Ne samo što nismo krenuli kasnije, nego smo i poranili, ali evo, zdravi smo, pravi smo, držimo se. Ne znam šta se danas desilo. No, šalu na stranu, Srbija jeste zemlja čuda, definitivno. Danas Vedran Grbin prisutan i Dragana Kukrić. Pre svega, volela bih da pozdravim našeg dragog Gorana iz Banje i da mu se zahvalim. Sinoć me na vreme obavestio o tome šta se dešava na programu RTS-a, prvom programu RTS-a. I imala sam prilike da pogledam, ne znam koji bi termin upotrebila kada je u pitanju vakcinacija. Ono što me jeste definitivno negde porazilo, koliko otvoreno jedan novinar može da bude zagovarač jedne priče, i u tom smislu mogli smo to da vidimo upravo od Olivere. Sa druge strane, Todor Jovanović kao imunolog i virusolog je očigledno neko ko ne može da parira, recimo, jednom neuropsihijatru kao što je Đukić Dejanović ili gospođi koja je pedijatar. Oni valjda bolje znaju kako to ide sa virusima i svim ostalim stvarima od čoveka kome je to struka. Sa druge strane, zaista mislim i čvrsto stojim iza toga da je krajnje vreme da se uvede lična odgovornost na svim položajima u ovoj zemlji. Gospođa Đukić Dejanović je sinoć rekla, faktički uskačući samoj sebi u usta ili demantujući sebe, ne znam kako bih to nazvala, u jednom momentu da država mora da iznađe model ukoliko dođe do nuspojave i utvrdi se jeli da je to posledica vakcinacije, da država mora da nađe model kako će se i na koji način starati o tom detetu do kraja života. I ja sam ostala sleđena. Kako vi možete, bilo ko od vas ljudi, da istupi sa takvom pričom? Pa nije nečije dete procenat. Nije nečije dete zezanje, pa ćemo sada kao eksperiment da sprovodimo, pa uspeo, nije uspeo. Ja ne kažem, verovatno postoje određeni ekstremni slučajevi gde može nešto da se desi, ali lična odgovornost valjda je nešto što bi mnoge stvari postavilo na zdrave temelje i drugačije se prema mnogim stvarima odnosili. I to je nešto što, evo, danas postavljam kao temu, jer šta znači za jednu osobu koja priča o zdravlju jednog naroda da kaže, evo, mi moramo da radimo to i to i da potpisuje nekakve zakone, da donosi nekakve odluke, a da pritom iza toga kao odgovorno stoji institucija, a ona sutra ode sa te pozicije i nikom ništa. Pa čak i dok je na toj poziciji, apsolutno nema nikakve odgovornosti, niti bilo kakve sankcije trpi ona sama ukoliko je donela pogrešnu odluku. Znači, prosto mi se čini da bi ljudi u tom smislu promislili jedno 7 puta pre nego što bi jedan papir potpisali, bez obzira na novac, eventualno, koji su primili da nešto urade. Jer prosto, hajde se ne lažemo, imali u Srbiji bilo koga ko zaista radi, da kažem, mislim na ove u vlasti, koji radi taj posao tako što nije u nekom dilu s nekim. I to je nešto što je danas meni ovako prioritetna tema i kako je moguće da se niko ozbiljno time ne bavi. Da je jedna preča tema, recimo, jedan avion. Da li je prosuta kafa ili je, ne znam, otkazao motor ili šta se već desilo pa se prepucavaju. Mislim, briga me, bre, da ti je pao avion ako si igrate sa decom ljudi u Srbiji. Straš.
o tome bih danas, ako nemate ništa protiv. Dida, pozdravljam te, šta kaže, pozdrav, ako može da pojačate ton, malo je, malo ste tihi, pravo. Jesmo li malo tihi? Ne može jače, dobro. Miša kaže, hvala, dobar ti dan, Dragana, živa i vesela, danas ti nama bila. Ljiljana kaže, evo, dobrodošla, vakcionacioni lobi, da. Cipelarka fetišiste i ona druga nije ništa čudno. I zanimljivo je koliko je nekako doktor Todor Jovanović bio skrajnut u razgovoru, čak do te mere nepristojno je bilo nekako gledati samo sam završeni komentar gde su dve žene u studiju kao gošće dale svoju poslednju izjavu i gde je autor i domaćin Olivera zaključila tu emisiju bez da je dozvolila upravo Todoru Jovanoviću da i on kaže po koju, mislim, ono, red je kao gost da zaključi i on priču, ali nažalost tu priliku nije dobio. To je samo još jedan od načina kako se stvari rade kod nas, ali sa druge strane, kažem, mi bismo morali da postavimo stvari na malo zdravije temelje. Dakle, lična odgovornost pre svega i mislim da bi se stvari u Srbiji itekako brzo menjale. Vrlo brzo smo nazad. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda. U Srbiji smo zemlje čuda i kao što ste imali prilike da čujete, barem oni koji su od početka tu, evo još jednom ponoviću, što se mene tiče, nekako mi se čini da je krajnje vreme da uđemo u jednu vrlo ozbiljnu priču i da nekako probamo da izdejstvujemo to u jednu vrstu, ne jednu, nego ozbiljno, ličnu odgovornost za svaki potpis koji se bude donosio u vladi Srbije. U ovom smislu, u ovom slučaju govorim pre svega o donošenju zakona o obaveznoj vakcinaciji. Imali smo sinoć prilike da na RTS-u pratimo kod Olivere Plave Jovićević priču o tome, vakcine ili ne. Videli smo kako se vešto barata kada želite da diskreditujete osobu koja bi imala šta da kaže. Tu govorim pre svega u odnosu Đukić Dejanović i žene pedijatra, ne znam, ne zapamtih ime, u odnosu na doktora Todora Jovanovića. Ono što je, kažem, po mom nekom mišljenju presudilo u celoj toj priči jeste rečenica Slavice Đukić Dejanović, koja je rekla da ukoliko dođe do neželjenih efekata kao posledica vakcinacije, država mora da iznađe model da se doživotno stara o tom detetu. Znači, drugim rečima, kao i gospodin koji se uključio iz Bosne i Hercegovine na pitanje o smrti jedne bebe kao direktne posledice vakcinacije, je, mislim, rekao da otprilike vakcine koje su tada bile na tržištu su povučene i tako dalje. I dokle god budemo imali priču da farmaceutske kompanije zarađuju enormne svote novca, što na lekovima, što vakcinama, mi ćemo imati situaciju da prosto svi spadamo u kategoriju pokusnih kunića. Evo, navešću vam jedan potpuno bezazlen primer. Koliko je bezazlen, ne znam, ali tako se završilo. Moja rođena sestra je u pitanju. Imala je upalu uha, otišla je kod lekara, doktorka joj je prepisala antibiotike, rekavši joj, obratite pažnju, ozbiljno je rekla, prepisat ću vam moderan antibiotik. Može se desiti, moderan, dobro ste čuli, može se desiti da osetite mali metalni ukus u ustima i to je otprilike to. Ne samo da je osjećala mali metalni ukus u ustima, nego je to bilo sa čoj Bože, dva dana je pila te lekove, treći dan se osula po leđima u vodenim plikovima i tad je rešila mene da posluša pa da ne pije to. Ono što je zanimljivo jeste da se sve farmaceutske kompanije očigledno ograđuju jednom rečenicom koja je zaključak u svakom od onih uputstava za
korišćenje leka koje sadrže sve one generalije koje već sadrže. Ta rečenica koja je uvedena od skora glasi: ukoliko primetite kod nus pojava, ukoliko primetite bilo šta što nije navedeno u ovom uputstvu, molim vas recite vašem lekaru. Da li je to dovoljno razlog da čovjek pomisli da se ipak vrši eksperiment? Onda, hajde da govorimo malo ozbiljno o stvarima gde, recimo, jedan podatak izašao u javnost da je skoro 2000 lekara iz Srbije otišlo, odnosno apliciralo za nekakve poslove u inostranstvu. Na kraju ćemo doći u poziciju da oni koji ostaju ovde jesu isključivo oni koji sarađuju sa onim koferašima iz farmaceutskih kuća. Znate o kome govorim, svi koji ste otišli u bilo koji dom zdravlja, imali ste prilike da ih susretnete kada dolaze da pregovaraju sa lekarima, da prodaju i prepisuju njihove lekove. Milanče je na Skype-u. Milanče, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Takođe, ništa manje što bi rekli naši. Pa, par stvari, u sinoć sam baš gledao tu emisiju koja je bila Slavica i doktorka koju nisam zapamtio ime, i profesor Jovanović, i par stvari bih po tom pitanju. Sad je puno naroda, hoćemo da se vakcinišemo, nećemo da se vakcinišemo, država donosi zakon da moramo da se vakcinišemo. Mislim da se stvari kod običnog naroda pogrešno, oni interpretiraju ovi vlasti. Ma naravno. Uopšte nije pitanje kako bih rekao, znači zakon je siledžijski, bezobrazan i znači, taj zakon, da smo i ole normalna država, ne bi smelo ni da, o takvom nečemu ne bi smelo ni da se razgovara. Moja je privatna stvar da li ja hoću ili ne želim da se vakcinišem. Upravo tako. To je jedna stvar. Druga stvar, to se sinoć samo provuklo, izjava profesora je sinoć bila, nisu mu dozvolili da kaže i da ispriča. Onda su skočile ove dve aspide na njega sa leve i sa desne strane i ispada, kako su ga tretirali, ispada da on čovjek koji ne zna šta hoće i ne zna šta priča i da sve lično predstavlja. On čovjek rekao, ako većina slobodnom voljom izabere da se vakciniše, zašto se boje nas koji ćemo da se zarazimo? Njima neće biti ništa. Da, ali Slavica je tu skočila sa pričom o procentu i epidemiji. Upravo to sam i hteo da kažem. Ova druga gospođa koja je bila tu priča o tome da, ne znam, edukacija, šta znam, treba da se međunarodom sprovodi. Saglasan sam ja da međunarodom treba da se provodi edukacija. Međutim, postoji problem koji, nažalost, mogu samo ovde da kažem, ne bi mi tamo dozvolili da zucnem. Trebalo bi da se naši doktori, naši lekari upitaju zašto ja njima ne verujem, zašto narod njima ne veruje. Između ostalog, čovjek koji je iole normalno obrazovan do nivoa srednje škole u Srbiji i koji iole zna da razmišlja, a takvih je, hvala Bogu, mislim, mnogo, samim pogledom u ovu Slavicu, zna da uvek treba da uradi suprotno od onoga što ona priča. Jer njen izgled, njeno ponašanje svakom iole normalnom srpskom domaćinu i čoveku govori da od nje treba bežati za 180 stepeni, znači ne 360, pa da idemo u istom pravcu. U istom pravcu, da. Da, ne idemo u istom pravcu. Znači, od nje treba bežati onoliko koliko se beži od kuge. Znači, to je zlo da veće ne može biti. Lično da ima mogućnosti, gde god ona prođe, išao bih da kadim sa Tamjanom, da uradim nešto po tom pitanju. Jer ta žena, uključujući i njenog prethodnika, onog Tomicu, i sad redom svu tu neku ekipu, je toliko otrovala i zatrovala narod raznoraznim lekovima, raznoraznim vakcinama koje su bacali i uvozili. I kažem, cela ta sinoćna priča je meni bila u najmanju ruku mučna, jer naspram njih dve, koje se kite nekakvim titulama i šta ja znam, stoji čovek koji ima iza sebe rezultate u imunologiji. Što je najbolje, pa ja... Tako je, pa ja sam to upravo primetila. Znači, jedan neuropsihijatar i jedan pedijatar su suprotstavljene čoveku koji je imunolog i virusolog, koji je pritom, znači, dobar deo svog života proveo upravo u struci. Sve vreme radnog veka je proveo
boreći se protiv zaraza raznoraznih. I ako on kaže da pre početka imunizacije ili vakcinacije, kako on to priča, procenat je bio jedan obolelih od autizma, jedan na 50.000, sad imamo jedan na 1.600. Za mene, takav čovek, mislim da zna šta priča. Koliko god da je on možda star, senilan, šta god oni mislili o njemu, on čovek zna o čemu priča i na njihovu žalost barata podacima koje nisu dozvolili da iznese. Upravo tako. Svesno su se trudili da pokažu da on ne zna šta. Čak u jednom momentu, kada je on, pošto se oni stalno pozivaju na studije stručnjaka, to ste primetili, pretpostavljam, i struke, čak je čovjek rekao, pa evo, mislim, imate ljude iz struke koji su i tekako ozbiljno protivnici svega toga. On je imenom rekao. Ali tek pošto je Slavica rekla, pa koji su vam to ljudi? Ona čak se nije udostojila da kaže da su to lekari. Da. Znači, nego ljudi. Imenom rekao ko... Tako je, ko su. Nisu mu dozvolili da prikaže, on je doneo neke radove. Rekao je imenom ženu koja je magistrirala kod njega. Znači, imenom, njihovi stručnjaci su i već to, ti neki njihovi koji pričaju su bezimeni. Odnosno, po mom mišljenju, to je potpuno jasno da se radi o ovom lobiju farmaceutskom, o mafiji, zapravo to nije ni lobi. To je farmaceutska mafija koja je rešila definitivno da nas pobije, da nas potroje i da nas napravi, zavisne od svega toga. I ključna stvar koja, ja se izvinjavam, evo, ključna stvar, samo ste me prosto podstakli, znači, kada govorimo o tome, mi vrlo dobro znamo šta je nekada bio Torlak kod nas u Srbiji. Šta sada on to nije? Znači, ovde je suština u poverenju u državu, odnosno institucije. Pa upravo to ono što malo pre rekao, znači ljudi ne veruju lekarima, ne veruju sudijama, ne veruju policiji, sve manje veruju vojsci. Jedino kome se veruje koliko toliko je, su određeni sveštenici Srpske pravoslavne crkve, jer i tu je imalo raznoraznih ishoda. Kako da ne? Mislim, i kažem, narod, postajemo narod bez vere, nažalost, to je i bio cilj ovih koji su sada na vlasti, da ostanemo na vetrometini. Da nemamo kome i kako da se obratimo, da nemamo kome i kako da se požalimo. Ja ovo što sam rekao za lekare, se sticam okolnosti, meni supruga radi u zdravstvu. I znam puno toga šta se događa, znam puno toga šta se priča, ovo da lekari odlaze. To što lekari odlaze, to je jedan deo problema. Isto je vrlo veliki deo problema. Imali smo onaj incident sa Šapić, doktor Aleksandrov. Tako je. gde je napao ženu koja je radila svoj posao onako kako je propisala Slavica i ostala ekipa, sticam okolnosti. Mnogi naši tehničari, medicinske sestre, kako ih zovemo, odlaze, a pritom uglavnom ti ljudi koji rade po klinikama i po bolnicama su vrlo obespravljeni, sa vrlo malim platama i onda i rade svoj posao vrlo korektno i pošteno. Retki su slučajevi da ne rade i onda se pitamo, i ne zna, ne piše se, piše se o doktorima, da li znate da je ogroman broj srednjeg medicinskog kadra našeg odavde iz Srbije sad u raznoraznim klinikama i bolnicama, Švajcarska, Nemačka, Italija, dovoljno je da se pojave sa diplomama našim i sa 20 godina kliničkog iskustva, da ih oberučke prihvate. I doći ćemo u situaciju da više neće imati ko da ove mlade koji odluče da se bave tim poslom, jer mora uvek da postoji bolničar, bolničarka... Koji će dodatno da ga obučava, naravno. Znači, mora da postoji. Ne može doktor da leči, sam treba mu ta pomoć. Mi ćemo vrlo brzo doći u situaciju da neće imati ko ni da ih obuči, niti će želeti, jer mislim da vam kažem nešto, ako neko radi sa 25 godina staža i sa položenim državnim ispitom, bavi se ovim tim, da kažem, poslom medicinskog tehničara, ima platu negde 35.000, reći ljudi, velika, nije bitno, a pritom može da dobije 1.500 evra bilo gde da ode, to samo lud čovjek neće da ode.
Pa kako može 35.000 dinara da bude plata? Ne, ja, može, ja, da ne, ne nego prosto razmišljam samo o toj, gde smo mi otišli. Otišli smo da je dežurstvo noć od 7 do 7 uveče, od 7 uveče do 7 ujutro 300 dinara. Evo o čemu sam razmišljala mnogo puta. Kada slušam polemiku između ljudi, pa kad kažu, pa on ima platu 50.000, šta hoće, ovaj ima 25 i tako da... Pa čoveče, šta se desilo sa onim da ti od svoje plate možeš da štediš? Šta se desilo sa onim da si ti mogao da podižeš nekakve kredite? Šta se desilo sa onim da je tvoja plata podrazumevala da ćeš, ne da je da potrošiš, tako je, ne da je potrošiš za mesec i da pozajmljuješ i da ne znaš kako da preživiš? Plata je služila da se živi, sad to više ne, znači ne postoji. Znači, ja ne znam, ovo, nije, ovo je džeparac klasičan, jer to sam ja dobijala kao dete od mojih roditelja. Pa evo, mislim, da postavimo stvari na svoje mesto. Ljudi su zaboravili šta znači plata. Oni su počeli da doživljavaju ovaj džeparac kao platu. Pa, ja ću vam nešto reći, znači, vrlo interesantno kako, znači, ovo je moje mišljenje, vrlo interesantno kako se ljudi prema svemu tome ponašaju. Trpe i ćute, skidaju i dalje trpe i ćute. Zašto? Zato što smo mi kao narod, govorimo o množini, naći će se puno pojedinaca koji će da kažu ja to nisam, ja nisam, ja imam svoj biznis kojim se bavim i koji radim i najmanje sebe nalazim u problemu sa platom. Ovaj. Ali gledam kako žive moje komšine, ne mogu da se smešam, da budem nasmejan ako mi komšija loše živi. Upravo tako. Svaki normalan čovjek to tako razmišlja. Ja ne mogu da budem srećan ako moj komšija nije srećan i zadovoljan. Upravo tako, nemamo sa kim da podelimo to. A mi smo društvo koje je testirano na 2 i 3 marke. Jasno. Sad, kad kaže, evo sad ste rekli 35.000 ili 50.000, to je, ne znam, 400, to je 800, 900 maraka. Pa, ali meni je, ali standard, recimo, razlika tada, kad su 10 maraka u ono vreme je bilo i hvala ova. Ali sa druge strane, zaboravilo se šta znači u stvari plata. Plata ne znači da ti preživiš 10 dana. Da, zato što decenijski mi živimo sve lošije i lošije i decenijska već decenijama mi nismo u situaciji da možemo da utičemo na svoju budućnost. Zašto i kako? Opet kažem, svesno servirano od ljudi sa vlasti. 25 godina propada prvo obrazovanje. Sad smo došli u situaciju da je jedan broj ljudi između 30 i 45 godina starosti. Znači, ono što treba da bude ešalon A u privredi jedne države, kod nas je od toga što ima između 30 i 45 godina, po mojoj slobodnoj proceni, 60% izdržavano od strane roditelja penzionera, pritom neobrazovano, zato što je školstvo bilo nikakvo, i oni ništa ne znaju da rade. I to je istina. Znači, ne znaju ništa da rade. Mnogo njih ja slušam koji se... Tu je ta odgovornost, očigledno, ja se pozivam uporno na tu nekakvu ličnu odgovornost, ja hoću da znam imenom i prezimenom ko je čovek koji je doneo određenu odluku, odnosno potpisao nešto, zbog čega su postradili svi ostali, hoću da znam u koga da upirem prstom. Ništa mi ne znači nikakva zgrada. Upravo tako. I suština priče jeste, evo, konkretno kad je, znači, o toj generaciji reč. Ne samo što su, znači, uništili školstvo za to vreme, ne samo što su, jeli, silni štrajkovi, ne samo što nisu učili, ne samo što nisu imali prilike da se zaposle, nego čak i u periodu kada je negde neko i mogao da se nešto zaposli, već je prošlo njihovo vreme, tražili su se mlađi kadrovi, oni koji će biti poslušniji i koji će bolje klimati glavom za manje para. Baš tako. To su, znači, sve te stvari pred kojima ovo društvo zatvara oči i meni je to prosto neverovatna stvar. Meni je to vrlo logično, jer da vam kažem nešto, ako bi, računam, evo, vas i mene u neke prosečne, znači, građane koji su prosečno obrazovani, prosečno znaju da razmišljaju, znači, ništa specijalno, nemojte se uvrediti. Da vam posla, naprotiv. Znači, takvih kao što smo vi i ja, opet kažem, po mojoj proceni, u Srbiji sad ima, daj Bože, 20%. Znači, meni može da pokaže na televiziji kakvu god hoće reklamu pred izbore,
Da, ne nasedam na priču. Dovoljno mi je da šetam po ulici i da vidim. Znate koliko ima onih koji kad vide to, rekla je televizija i to je tako? Of, pa protiv toga se i borimo upravo, jasno. A nažalost, mi smo u takvoj situaciji. Kad je oteta oprema za emitovanje od Snage naroda, koliko ima vremena? Godinu i nešto. Ne pada na pamet nikome da vrati. Ma, što bi? Mislim, nije, ja mislim da još nije sve ni, mislim, ne znam ni da li je pokrenut postupak, ne znam ništa, iskreno. Ne, a zašto vam ovo kažem? Zbog toga što ovako na internetu smo mi ipak ograničeni. Da. Ipak smo ograničeni. Mi se slušamo i čujemo u nekom relativno malom broju. U odnosu na ono što bi bilo da imamo frekvenciju, jasno. Upravo tako, jer ja sam u situaciji da sam našao, kao što jednom smo, da li sam sa vama ili sa Milanom razgovarao, ajde da nađemo, svako od nas da nađe jednog dvojicu, po principu multilevel marketinga, nađe dvojicu da slušaju Snagu naroda koji imaju mogućnost da slušaju. E, ajde, našli smo svi mi. Međutim, kako bi to bilo da na nekoj frekvenciji neko može da prebacuje sa jedne stanice na drugu i ajde da čuje Snagu naroda i da čuje da neki Milanče tamo priča nešto drugačije od onoga ili ne znam, Dragana ili Milan ili već tu ima kako dim, da ne. Koji ja obožavam da slušam kad se jave u program. Mislim, ne vredi jer mi ne možemo da dopremo osim svojom ličnom pričom. I nastojanjem da što više ljudi uključimo u sve ovo. Jasno. Vidite, neću da vam zauzimam vreme da bi mogao još neko da se javi, sa zadovoljstvom slušam i pratim, a kažem poruka svima. Znači, kad Slavica kaže, svi bežite na drugu stranu, to je definitivno. I ako imate Tamjana, okadite je. Možda će da je Bog oprosti nekad sve što je uradila i što će tek da nam uradi. Jasno. Hvala Milanče, svako dobro vam želim. Dobar dan. Evo, živ mi bio i hvala ti još jednom, evo da svi čuju što si me sinoć uputio na pravu adresu, inače bih preskočila onu zanimljivu emisiju na RTS-u. Pa dobro, ja se setim tebe, ja gledao Ligu šampiona i... I onda si ovo primetio. Da, i vidim o čemu priče. Da, pa prosto, stvarno je užasna slika bila sinoć i nekako... Vidiš ti tri ćurke kad uvate jedno onako... Ja sam onog čoveka sećam, ja sam bio klinac, dete sam bio kad se on bavio tim naučnim radom. E pa upravo, ja pričam malo pre sa Vekijem, Veki nije znao ko je čovek i ja kažem, nažalost, tvoja generacija ne zna, ali malo stariji i tekako pamte ko je Todor Jovanović, naravno. Ja sam dete sam bio. I šta, meni sad nije jasna svrha one emisije, jer je donesen zakon. Da. Šta se sad vi pravdate tu? Pa oni su vrlo dobro svesni da je ogroman broj roditelja protiv. I da se tu postavljaju nekakva pitanja, kao što si mogu da primetiš, provlačilo se u više navrata, jeli dezinformacije i tako dalje putem interneta. Vidiš ti, ove ćurke, ovo je pedijator u domu zdravlja tamo negde, ovo je propali političar, jedino što je ovaj čovjek pismen i ova ćurka što vodi. I gledaj sad jo, on čovjek, ona kaže, jel ima nešto, neki naučni rade da dokazuje da je vakcina štetna. I čovjek priča i spominje neka svetska imena, verovatno, naravno. U tome. Ove ćurke nemaju ni pojma koji su to ljudi. Ne, i on čovjek kaže... Nisam sigurno da ne znaju, oni možda i znaju, ali se znaju prave besa. Ma nemaju one pojma, gde one čule za njega. Ova političarka, ova šta ništa. I gledajte ti ovo, čovjek kaže, nekad je bilo bez vakcine 1 na 50.000, gde se dobija taj autizam, a sad je 1 na 1006. Jeste, da. I ništa, to prolazi, znači ništa. I to je ono što kaže jedan, sad da ne licitiram imenima, neki duhovnik, gde kaže Antihrist dolazi na vlast pomoću zakona. On ti zakon donese i to ti. Oni nisu rekli, rodite i vidite, upoznajte se, vakcina je dobra, pa razmislite šta ćete. On ti kaže moraš, moraš i onda te bije po džepu, bije, na kraj ti oduzme dete i tu će opet ovi, nazovi pismeni da prevladaju i čovjek kaže u Engleskoj nema, Holandija nema, nabraja on grne zemlje, Švedska, ali ništa. Ma, najgore od svega, pa ne, ali o tome se i radi, ja sam rekla u više navrata danas i evo ponavljaću, ja mislim, dok se ne preslušim. Šta znači njena izjava da ukoliko dođe do neželjenih posljedica u slučaju vakcinacije, država mora da iznađe model da se doživotno stara o tom detetu.
Aha. Kako ti smeš čoveče da se igra? Da napravimo bogalja pa posleće da ga... I onda će, šta, roditelj da bude zahvalan državi što se brine o tom detetu. Mislim, alo, mislim, znaš, to je ono, lampica u glavi upaljena da prosto čovjek dođe da vrišti. Ne, oni znaju da je to štetno, ja sam siguran, sigurno što sam gledao, one znaju, one ću... Za primjer, zašto nisu sad, ajde, bile su one, koliko, njih tri, koliko tri, ova ćurka što vodi i ove dve. Zašto nisu doveli onu slađenu Velko? Ona malo više priča... Pa diskreditovali su je na svakom koraku, pa mislim... Jovanovi čovjek kulturan lepo objašnjava, ali ne može, ove zapenile tamo i... E sad, da li to roditelji znaju? Nemam pojma, ne. Ima veliki broj roditelja, recimo ova grupa udruženja roditelja sa kojima sam i ja razgovarala u mojim emisijama, ona broj je, mislim, preko 25.000 članova. Tako da nisu oni za džabe pravili tu emisiju. Da, sigurno ima neki otpor, nešto za sve. Kako da ne, i pošto razumeju to, onda su prosto morali da krenu u ozbiljnu propagandu zašto je dobro što su doneli taj zakon. Naravno, jer se ljudi neće smiriti. Da te pitam, sad ti meni kaži, šta je to, na primjer, ako oni znaju da je to štetno, i ljudi, i ovaj čovjek isto, Jovanović, zna. Šta je to što tebe tera da doneseš to? Šta je to, ajde, sad ti meni kaži. Evo, recimo, nije se postavilo... Da li su par u pitanju ili da se jedna nacija obogalji? Nije se postavilo pitanje, recimo, kad su te vakcine u pitanju, zašto su različite cene kod određenih vakcina? Pritom, znači, govorimo o istoj vrsti vakcina, takozvanoj istoj vrsti, ali kao, eto, različiti neki proizvođači ili, ne znam, ta tura ili šta ti ja znam, zašto su različite cene? Šta to podrazumeva? Da li to podrazumeva lošiji kvalitet vakcine? Da. Između ostalog, recimo, je nešto što bih ja postavila kao pitanje, jer ako se farmacija ponaša kao tržište, znači, šta je onda cilj? Profit. Ako je cilj profit, znači, tebi nije u interesu moje zdravlje. Pa to te pitanje, znači, ili su u pitanju pare, ili da obogalje naciju. Znači, ono, znači, prelade preko svega, samo materijalno. Pare, pare i pare. I sad to prolazi, vidiš da prolazi. I kako, ti prošli put kažeš, i kada ja pitam, i šta da radimo? Ti kažeš, e, pa to najviše mrzim. Pa šta da radimo, ajde. Evo, da da Bog zdravlja, na primjer, sutra dan treba da imamo unučiće, i šta sad da radim, ajde. Hoćeš ti da gledaš mirno kako neko da rizikuje? Ako budem živ i dočekam sve to, sigurno neću da gledam mirno. Znači, već si onda nešto uradio. U tom smislu ja verujem da će ovaj broj roditelja koji su svesni izvesne opasnosti, jer ovde je suština, znači to je ono što oni večito rade, menjaju teze. Znaš, oni sada govore o tome da, znači, jeli, kako nazivaju te roditelje? Neukima, needukovanima i tako dalje. Znači, vređaju ljude kako uzduži popreko. Zato ti ja kažem, ti će opet kao ti pismeni navodno da... Ama ne, vidi, suština priče je u sledećem. Znači, ovde se ne radi... Ok, ja ne kažem, možda među tim ljudima ima neukih i needukovanih, ali većina koja je postavila pitanje i dovela u sumnju nešto, ne verujem da spada u tu kategoriju, čim ima toliko mozga da uključi da razmišlja. Znači, pismeni su dovoljno da pročitaju neke stvari, da se raspitaju, da saznaju. Ovde se radi opet o menjanju teza, to je pod broj 1, da se objasni šta je sa Torlakom i da se vrati poverenje u instituciju. Ovde je to na tapetu, ovde se izbegava da se kaže da društvo u Srbiji, odnosno ljudi u Srbiji, nemaju poverenja u državu, bre. Razumem te ja. I naravno, ono na čemu ja insistiram jeste lična odgovornost. Čuo sam malo pre kad si nešto pričala. Tako je, lična odgovornost na svim nivoima. Da. Pa slobodno ti radi za nekoga, slobodno primi lovu, ali kad si potpisao, ti si lično odgovoran, pa sutra, ne daj Bože, nešto se desi, ti ćeš da odgovaraš za to, pa ne znam, onda ćeš verovatno malo da podigneš standarde. Da, da. Ne znam, imamo posao sa opasnim ljudima koji imaju opasne namere. U svemu, mislim, ne samo u toj vakcinaciji. Gledam sad kako će reći ovog Jankovića. Ma to je, vidi, kampanja koju je na ovaj Đuka pokrenu, mislim, budalašte. Slušao sam ga jutro, ja ne mogu da slušam ovaj internet, pa sam gledao onako. Pa mu se javi onaj Erdoganović. Samo što mu nije rekao, e, dođi, spavaj mi sa ženom. Erdoganović, ovome Đuki. Onaj uvlakač, Đilkoš. Ma briga me za njega, iskreno. To sam ga ja pročitao još posle treći put.
Ali šta hoću ti kažem? Vidite, oni sad potežu, hoće da ga lome, tog Jankovića. I našli neku ubistvo, 93. samoubistvo. Idu tamo od Kulina Bana, ne mogu da rešu ubistvo Đinđić, oni rešavaju samoubistvo tamo. Ma slušaj, ja ovde ne bih, sad iskrena da budem, nije Saša Janković zlatan u smislu da je on obavljao sad svoju... Ma ja i ne znam ni ko je taj. Pa kao zaštitnik građana ili ombudsman, nije on čovek koji je baš, ajde da kažem, sjajno obavljao to što je radio, čak mislim i da dosta toga nije uradio. Međutim, ovo nije način. I ovo se vidi prosto da je... Ma naravno, i onda je to toliko jadno da prosto ono čovek mučno mu je, znaš što. Pa je, baš tako. Da isprati sve. Gorane, još jednom, hvala ti puno. Ma ništa, eto, ja nisam znao da si ti baš toliko zakupirala tom temu, pa ja ti želim uspeha. Ja jesam, jako, zato što sam stvarno zabrinuta za budućnost dece u Srbiji. Pa dobro, lepo je to. Hvala ti. Ništa, hvala tebi. Pozdravljam. Ajde, ćao. Andrija je na Skype-u. Andrija, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Ovo vidim, ova diskusija je vrlo ozbiljna, kao što si rekla, i želeo sam da se javim da kažem nekih par stvari, znaš. Radi se o tome, o ličnoj odgovornosti. Ako mi samo dozvoliš par minuta. Kako da ne? Ja mogu da shvatim da neki ljudi ne znaju šta se dešava i tako dalje, ali isto shvatam da oni isto mogu da se obaveste šta se to dešava, pogotovo što se već to priča po ulicama, kući i tako dalje. Eto i na televiziji gluposti se pričaju. Mora čovjek se pita, a šta to oni pričaju, pošto sam ja glup, ne razumem, onda ću da pitam neke ljude koji se razumeju to. Pod broj jedan. Druga stvar, ono što je bitno i što je važno, mi ako smo odlučili da imamo deca, onda smo i odlučili i dali zavet sebi i Bogu i njima da moramo da vodimo računa o njima i da ih zaštitimo, je li tako? Bilo nekad. Moram to da kažem. Ne, evo, zašto govorim? Zašto govorim? Možda je procesena pomeđa. Zašto sam ovo rekla? Mi imamo veliki broj, evo, znači igrom slučaja, neke mlade ženice koje znam, koje su se sad, evo da kažem, zasnovale porodicu, jako mlade, iz ove današnje perspektive u smislu 20-23 godine, što je nekad bilo potpuno normalno. Ono što je važno da napomenem, da su one prosto to uradile zato što će tako da ulovi muža. Jer je to učila kroz Pink. Znači, ona nema osjećaj o svom detetu još uvek i to je fantastično. Ja baš o tome i pričam. To i jeste poenta ovo što govorim. Znači, ljudi koji su odlučili da imaju decu, imaju obavezu da ih zaštite do 18 godina. Posle 18 godina, kad su punoletni, neka oni sami odlučuju šta hoće, razumeš? Znači, do 18 godina, ako smo mi roditelji koji smo hteli da imamo decu, onda imamo obavezu da ih zaštitimo. Glavom, glavom. Bane je malo pre rekao, nije završio rečenicu ili ja ću da završim. Sigurno da ne bi gledao mirno. Ako treba, i glavu bi dao. Ali veruj mi, ne do Bože da se meni to nešto desi, ne bi samo moja glava letala, nego bi letala još nekoliko glava oko mene. Tu nema razgovora oko toga. Tu nema razgovora uopšte. Znači, ljudi koji imaju decu, ako su pravi roditelji i ako su odgovorni za svoju decu, i glavu treba da daju ako treba. Znači, takva je situacija, oni nas ubijaju kompletno, zar je to moguće da ljudi više ne shvataju? Da li je vakcina, što kaže, skuplja ili jeftinija? Pa to je marketinška stvar. Oni se zajebavaju, izvini na izrazu. Oni se zezaju. Pa tu nema razgovora oko toga, ove čurke, razumeš, na televiziji, mesto da su se ljudi posle emisije skupili, pa sačekali tamo ispred studija, pa i polomili, razumeš, da ne mogu 5 godina da izađu iz bolnice, a onda bi malo drugačije sledeća ekipa na televiziji trtljela gluposti. Je li tako ili nije? Ne mogu da aminujem ništa ovako, da. Znam da ne možeš da aminuješ, nego ja samo kažem za slušalce koji su sada u kontaktu i koji slušaju ovo. Znači, šta se dešava s roditeljima? Pa roditelji treba da oni sami uđu u skupštinu sa doktorima i medicinskim sestrama i tamo da ih porazbijaju sve. Izvini što sam besan, ali sam stvarno besan. Znači, dok li više to? Kakav doktor? Mi ako znamo da neko pravi mito ili šta ja znam da je tamo, pa njih treba na ulicu voditi i sve one trgovačke putnike koji dolaze da prodaju, pošto znamo šta prodaju, treba osakatiti tamo. Tu više nema kraja, to je kraj, gotovo. Ljudi, kako ne shvatate, kraj, gotovo. Oni nas ubijaju. Oni su javno rekli, mi hoćemo da vas pobijemo. Razumete? Znači, kako ljudi to ne shvataju? Ja sam ovo rekao, ja sam čovek, jedan put je gospođa jedna, kad sam imao pre jednu nedelju dana razgovor sa tobom, ona me pitala, pa zašto kad je tako nije dobro na zapadu, vi ste još tamo? Pa evo, sad ću da joj odgovorim, zato što izdržavam 3 porodice. Da nisam ovde, oni bi crkli gladni.
ali sam skoro imao razgovore sa njima pa sam ovako rekao. Slanje para će da stane zato što vi nećete da mislite svojom glavom i nećete sami sebi da pomognete. Nekad je potrebno da čoveka gurneš u vodu da nauči da pliva, a ne da ga pokušavaš da ga nauči da pliva. Znači, to su najosnovnije stvari. Znači, roditelji, koji roditelji? Pa ako ne zna da štiti svoje dete i neće glavu da da za njega, to nije roditelj. Takav nam porodni ne treba. To je, mislim, živa istina. Evo, izvini što sam ovako levortina, ali mislim, stvarno, jer ne mogu da shvatim da roditelji sede i ništa ne rade. I niko neće na ulicu. Moram da priznam da dobar deo roditelja, evo, u Srbiji se sad upravo udružuje u toj priči i hoće da istera ovu stvar na čistac, ne žele da im pređu preko ovoga. I otud ona emisija sinoć. To treba svaku lantu da zaosmo, razumeš, i te doktore da izbace napolje na ulicu. Pod broj jedan. Uhum. A onda doktori ispred njih treba da idu u vladu i da tamo protestuju i da završe tu stvar. E, Andrija, evo, ja se izvinjavam, upravo me poziva žena koja je majka vakcinisanog deteta i volela bih da je uključim u program. Evo, ili budi tu, ili... To je moje mišljenje. Ne, tamo posla. Svaki roditelj mora da zaštiti dete. Jasno, svaki roditelj mora da se... I potpuno je prirodno da svaki roditelj želi da zaštiti svoje dete. I ono što je važno... Onda su to manijaci, razumeš? To su mentalno poremećeni ljudi koji neće da štite svoje dete i da izgube glavu ako treba za njih. Onda su oni mentalno bolesni. Mislim da takvih baš i nema, da. Ali hvala, Andrija. Hvala, svako dobro, nego samo da uključim majku vakcinisanog deteta, tako je rekla, barem Vedrenu mom toncu. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Dijana kraj telefona. Drago mi je, Dijana. Ja sam mama jedne male Dunje koja ima 18 mjeseci, koja je 17. znači u petak imala revakcinaciju pentaksinom u Aranđelovcu. Sutradan, znači, moje dete dobija, znači, naravno, temperaturu, zapuše nosić. Međutim, to nije, naravno, najgora stvar. To veče, odnosno, u subotu, nedelju, ujutru, 4 sata, moje dete je imalo veliki, veliki otok usana i jezika. Vodimo je do Tiršove, pošto smo tu bili u Beogradu kod mojih roditelja. Vodimo je do Tiršove, mom detetu se bore za život, zato što je, znači, natekao i jezik, znači hitno je data infuzija, urbazon, znači mi smo izašle iz bolnice, nas dve, mi imamo otpustnu listu gde nam je načelnik, doktor Branimir Nestorović, u zaključku napisao da je moje dete imalo suspektnu reakciju na pentaksin i da je zakazano ispitivanje alergije na vakcinu. Znači, ja sam samo htela da apelujem na roditelje da vode računa o deci. Moje dete je, znači, velikom srećom spašeno, inače da smo zakasnili sat vremena, moje dete danas ne bi bilo živo od te vakcine. Jasno. Znači, ona je imala anemiju. A ko je, recimo, evo, vršio procenu da vaše dete može da primi tu vakcinu, pošto sinoć se u toj emisiji stalno o tome govorilo? Znate kako, ona je od početka, naravno, od prve doze primala pentaksin. Mi smo kupovali, zato što je moje dete rođeno sitnije i nama su rekli da je možda bolje za nju da ne bi imala reakcije da uzmemo pentaksin. Ok, nije nikakav bio problem, mi smo uzeli prve tri doze, ona je sasvim normalno reagovala. Ono što je nama bilo sumnjivo kao roditeljima, sada kad smo je odveli 17. mi smo morali da potpišemo da je naše dete primilo pentaksin kao revakcinaciju. Prvi znak što je meni bilo sumnjivo, zašto ja potpisujem to kad nisam do sad potpisivala? To nam je bilo najčudnije. Znači, mi do sad nismo ni za jednu vakcinu ništa potpisivali. I naravno, ja kao roditelj nikad moje dete nije imalo ni jednu reakciju i nisam se toliko opterećivala tim vakcinama. Međutim, pošto je moje dete sad bilo vrlo životno ugroženo, ja sam sad za to da se borimo protiv toga, jer ne želim da druga deca to dožive i taj šok koji smo mi doživjeli kao roditelji. Upravo tako, a sad samo malo, znači ovo što ste dobili kroz otpusnu listu, znači se zavelo kao reakcija na vakcinu. Jeste, znači ovde piše, imam, znači, diagnozu, angioneurotikum, angioedem i sve, znači zaključak jeste da je suspektna reakcija na pentaksin. Profesor dr. Branimir Nestorović, koji se inače bori protiv vakcina, koji je inače za to da vakcine i tekako, znači, utiču štetno na decu, znači on je prvo što je, kad je pogledao moje dete, rekao, gospođo, ovo je reakcija od vakcine.
i da imamo sreću što naše dete uopšte preživalo, smo imali ludu sreću što smo na vreme to videli. Evo zašto je to važno kao pitanje, zašto sam vas to pitala? Iz razloga što recimo mi smo imali prilike evo i sinoć da čujemo, ali tako, od Slavice Đukić-Dejanović i od gospođe pedijatar, pošto ne zapamtih ime, izvinjavam se, da u stvari reakcija na vakcinu od strane lekara zabeleženih nema osim povišene temperature. Evo, ja imam otputnu listu, znači otputnu listu da, evo, mogu da vam pročitam zaključak, dete je imao spektralnu reakciju na pepsaksin. Jasno, shvatila. E sad, da. Vrlo je važno napomenuti, jel tako, da, koja je tu po redu bila četvrta, jel tako? Da, to je revakcinacija. To je revakcinacija, pa odlično se kod revakcinacije uglavnom i pokaže ono ako je nešto u pitanju. Rekao vam je lekar da je mogao da bude smrtni ishod, je li tako? Naravno, evo ovdje imao i u nalazu, znači da je mom detetu je bilo, znači i zelo i usne, i to zile, znači njoj su i usni i jezik natečeni, znači mi smo zadržani da ona ne bi dodala gušenje. Znači zato smo i zadržani, mi smo ležali tamo dok ona nije poprimila 3 infuzije. Znači, i tek kad se splasnula, znači, otok i kad je primala 3 infuzije, nas su pustili kući i nastavili smo kući da pijemo, znači, sirup koji je protiv alergije. Koliko ona ima godina? Ona ima 18, ona je 13. Aprila, napunila 18 meseci. Koliko još vakcina treba da primi? Znači, ona za sad nema ništa, ali ona su rekli... Ne, nego mislim na ove redovne koje idu dalje. Ne, za sad nema ništa. Znači, samo pred polazak u prvi razred su nam rekli da ćemo morati revakcinaciju pepsaksinom, što naravno ću ja kao roditelj se borim da se ne desi, jer ovo je bilo užas. Znači, mi više ni ne smemo. Pa to sam i postavila kao pitanje, da li ćete dozvoliti da se... Naravno da ne. Naravno da ne i ne znam koji će sud, nek me zatvore, nek radi što hoće, ja ću svoje dete da spašavam. Znači, ovo da se desi više, ja sam mogla da izgubim, znači to je moje prvo dete, ne da je možda da se nešto desilo. E pa onda, ako govorimo da je prvo, Bogu hvala, da rodite i drugu i treće, pa naravno da nećete dozvoliti onda i to, ali tako dok ne budete bili sigurni šta je posle. Naravno, ja vam se samo iz prostog razloga želim da drugu decu spasim. Ne želim da se drugo deci nešto desi. Jer kao majka nisam sebična, želim da podelim to iskustvo sa drugim roditeljima, da spasi svoju decu, da se ne daj Bože ovo desi. I znači, apelujem roditeljima da pogledaju, na internetu postoji članak. Znači, oprez gde se navodi da je ministar Lončar uvezao, znači, vakcine iz Francuske koje nemaju sertifikat i, znači, dole ima jedan pasus gde na prvom mestu stoji, znači, u neželjenim dejstvima ovo što je moje dete preživelo. Znači, edem, angioedem koji je vrlo opasan. Znači, to mogu roditelji da pogledaju samo nek otkucaju na internetu, to je prvi članak koji će im izaći, znači, i imate tu neželjena dejstva. Mi smo tako i to videli, posle kad smo izašli iz bolnice, ali plus, naravno, prvo nam je doktor, on nam je to rekao da je to, znači, to je to. Od vakcine nema šta drugo. A i važno je, eto, napomenuti ovo što ste rekli, da ipak postoje lekari koji smatraju da ta vakcinacija direktno utiče na neke... To je sve važno napomenuti, zato što mi slušamo kroz naše medije samo jednoobraznu onu priču tipa svi su za, ovi koji su protiv su potpuni ludaci, eto, poludili iz čista mira. Evo, pogledajte, vi možete proveriti i to, mi smo tražili... znači ime ovog našeg lekara, da proverimo, eto čisto, znači on je doktor Vladimir Nesorović, znači on je načelnik u Tiršovoj, znači koji se isto bori protiv vakcina, znači roditelji mogu da pogledaju, znači isto na internetu ko je doktor, eto ja imam od tog lekara pečat i potpis da je moje dete, znači imala reakciju na pentaksin. Da, znači on se isto bori protiv toga. Znači, ajmo sad svi zajedno da se borimo protiv toga. Znači, evo, ako niko nije imao dokaz, ja imam dokaz. Znači, da moje dete, znači, ima u otputnoj listi, da se, šta se desilo sa njom i da se lekari sumnjaju na to. Ako niko nije imao, evo, ja imam. Znači, ako lekar greši, onda ja kao roditelj grešim. Ali nama se to nikad u životu nije desilo, znači stvarno... Ali videli ste direktnu posledicu, znate šta se desilo s vašim detetom, tako da niste... Ja ne mogu da vam objasnim koja je to grozota, znači trčite da spasite dete, jer to je šok, znači to je veliki šok. Znači mi smo naše dete spasili pukom srećom. Ja ne želim da to drugi roditelj doživi, znači ne želim to.
I želim da se druga deca, znači, da doživljavaju takve stvari i da se reaguje na vreme. Prosto samo to želim, ništa drugo. Potpuno jasno. Hvala vam, Dunja. Ništa, ovaj, hvala i vama. U svakom slučaju, puno sreće roditeljima i da vode računa šta rade. Hvala još jednom i drago mi je da je ova priča imala ipak srećan kraj. Baš to, bar nešto dobro u ovoj priči, ako nešto drugo, bar srećan završetak. Baš tako. Hvala još jednom i svako dobro vam želim. Čuvat ćemo decu, to je očigledno jedino što nam preostaje. Pre svega želim da pozdravim Nik Marija Mara na Skype-u, upravo nam se priključila u ovoj vrsti komunikacije i kaže: poštovana Dragana, moja drugarica je prošle godine završila medicinski fakultet u Beogradu i ona je toliki zagovornik vakcinacije da je to van svake pameti. Toliko o mladim generacijama lekara. Ja nisam ni imunolog ni virusolog i ne mogu da kažem da li sam ja protiv ili za vakcinaciju. Pretpostavljam da to ipak oni treba da kažu kao konačnu reč. Samo insistiram na vrlo ozbiljnim stvarima. Vratite poverenje u institucije, vratite Torlak, one standarde koje smo mi ovde imali, da budemo negde, da kažem, uvereni da kad odlazimo kod svojih lekara i na svoj institut, da znamo da oni rade za naše dobro. Znači, ono što treba da rade, Torlak trenutno samo prepakuje vakcine koje uvozimo i mislim da je u ovom slučaju Novartis kompanija sa kojom sarađujemo. Deklaracije nisu provedene do kraja, sa engleskog na srpski. To su sve stvari prosto koje čoveka dovode u sumnju. Ovde se i naravno sva ova svedočenja koja su vrlo ozbiljna. To su stvari o kojima ja mogu da pričam. A da li je vakcinacija potrebna? Pretpostavljam da jeste, ali zna se i sa koje strane i kako. Dobar dan. Halo. Halo, Milana ću zamoliti na Skype-u da pričeka. Dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Poštovanje. Dragana Baša je ovde ispred Udruženja roditelja Građanska inicijativa za neobaveznu vakcinaciju. Drago mi je. S obzirom da sam potaknuta pričom moje prethodne sagovornice, odnosno slušateljke vaše, koja je imala ovu, nažalost, jednu neprijatnu situaciju nakon primljene Pentaxim vakcine, želela sam da se prevashodno javim i uputim je na naše udruženje. Okupljamo roditelje dece koja su oštećena vakcinama, koja su imala neželjene reakcije nakon primljene vakcine. Potpuno je nebitno koja je vakcina u pitanju, sve su na neki način rizične ukoliko se već pojavi ta neželjena reakcija. Ako je ikako moguće i čuje ovo moje javljanje sada, uputila bih je na Facebook grupu Nevakcinisana deca su zdravije od vakcinisane, i ako može da se javi nekom od administratora kako bi uspostavili kontakt za dalje. Veoma nam je bitno da nam se što više ovakvih roditelja javi koji su odmah neposredno nakon primljene vakcine, a beleži se kao neželjena reakcija. Dve nedelje po njihovom pravilniku su lekari obavezni da sve reakcije koje se dogode nakon dve nedelje u tom periodu se obavezno pribeleže kao reakcije od vakcine, što se u praksi ne dešava. I imali su zaista veliku sreću što su se obratili profesoru Nestoroviću i dobili od njega praktično izveštaj i potvrdu da je to, jer nažalost većina roditelja dolazi u situaciju da kada se manifestuju prve te reakcije i odu zapravo nakon toga kod lekara, lekar to pripiše nekim drugim pojavama i promenama i poremećajima, a ne kao reakciju od vakcine. Mm-hmm. I zato mi imamo konkretno u praksi ogroman broj roditelja koji znaju da se nešto dogodilo, ali nemaju napismeno potvrdu da praktično to prilože javno sutra ukoliko dođe do te neke komisije koju oni najavljuju da će istraživati tako pojedinačne, jel te, slučajeve da bi uspostavili tu kontraindikaciju na osnovu ali koje... Evo, Maša, samo da vas pitam. Gledali ste sinoć na RTS-u gostovanje? Jeste. Kako komentarišete izjavu
opet ja izvinjavam se gospođi koja je pedijatar, ime nisam upamtila. Kako komentarišete njenu izjavu da je samo slučajnost to što se dešava, jeli da se autizam uspostavlja sa 2 godine kao dijagnoza, pa se eto to za Boga nesretno podudarilo sa vakcinacijom? Da. Smatram pre svega da je struka sama, znači medicinska struka, podeljena po ovim pitanjima i ovim razmišljanjima uopšteno. Smatram da postoji puno lekara koji dele mišljenje roditelja da je izuzetno povezana vakcina kao uzročnik ili okidač raznih poremećaja zdravstvenih kod dece, ali i kod odraslih, naravno. Na osnovu toga oni jako imaju tu direktivu da u javnosti govore na ovaj način na koji imamo priliku da čujemo da već mesecima govore uporno, oni ipak znaju šta je istina. I konkretno to što je doktorka izjavila, pedijatar, nije zasnovano na istini. Pretpostavljam da ne sme da kaže ono što zna i prave podatke i pravo stanje sa kojima se oni susreću verovatno svakodnevno, i da to što navodi kako i ona kao i ovaj bivša ministarka Jelte Slavica Đukić-Dejanović, kako postoje zvanične studije koje ne dovode u vezu autizam i vakcine, da ipak one znaju da postoji nešto. Čim se ovolika buka podigla u čitavom svetu, znači ovo nije problem Srbije, ovo je planetarni problem, u čitavom se svetu dešava ova revolucija svesti i pobuna roditelja, gde roditelji sami imaju iskustvo svoje, sopstveno, lično, svako od nas koje je vakcinisao dete zna kakvo je dete bilo pre vakcine, a kako nakon primljene vakcine, koliko je tu promjena nastupilo, tako da su naši dokazi neoborivi. A kako tumačite recimo izjavu Đukić-Dejanović ukoliko dođe do neželjenih efekata kao posljedica vakcinacije? Kaže, država mora da iznađe model da se doživotno stara o tom detetu. Pa evo, to je upravo... Zar to nije, znači, uskakanje usta samom sebi? Upravo. To je jedan argument koji ćemo mi svakako iskoristiti u nekim sledećim duelima za koje se nadamo da ćemo iskreno dobiti priliku da se pojavimo konačno u javnosti kao roditelji dece oštećene vakcinama, da progovorimo upravo o tome, o tim silnim kontradiktornostima koje se pojavljuju u njihovim izjavama, gde ukoliko već postoje slučajevi i dokazi praktično da su vakcine uslovile neku od poremećaja, promjena ili bolesti, zašto je neophodno da postoji fond iz koga bi se isplaćivale odštete ili obeštećenja roditeljima čija su deca oštećena? Dakle, zašto ne bi postojala jedna pravovremena i istinita informacija tim roditeljima prije nego što se usude da uđu u proces imunizacije ili vakcinacije, pravilnije rečeno, u smislu da se njima predoče apsolutno sva neželjena dejstva koja su zabeležena. A pritom da ne zaboravimo, jel tako, da ona je sinoć onako zabašurila odgovor u smislu da država plaća obeštećenje, odnosno da to nikako ne kači farmaceutske kompanije, odnosno proizvođače lekova. Jer se takav ugovor pravi između tih kompanija i država uvoznica. Tako je, tako je. To su sve argumenti koji idu nama u prilog. Zaista, oni su dovedeni u emisiju da zastupaju provakcinalnu stranu, da tako kažem. Međutim, svesni su i sami da je nemoguće baš da izbegnu svaki odgovor. Tako da u tim nekim njihovim izjavama i između redova mi naslućujemo zapravo šta se iza svega toga krije. Evo još jedno samo pitanje za vas, prosto moram to da povežem, jer je takođe Đukić-Dejanović imala pre par dana izjavu, je li tako, da upravo ovu priču protiv vakcinacije zastupa određen lobi. Da li vi kao udruženje roditelja dobijate novac da ne vakcinišete svoju decu? Prosto morala sam da pitam, jer lobi podrazumeva. Da. Ako ste postavili to pitanje, mi smo udruženje nastalo veoma jednom spontanom reakcijom, prosto neke nužde, da tako kažem,
i koristeći priliku koju nam nude društvene mreže i internet, mi smo na forumima počeli da razmenjujemo iskustva lična, tako da smo, zahvaljujući toj nekoj mogućnosti, evo to se dešava poslednjih 4 godine, konkretno u našoj grupi, dobili potvrde i iskustva na nekoliko hiljada, nekoliko desetina hiljada roditelja, ne samo iz Srbije, već iz čitavog regiona. Tu su i roditelji iz Hrvatske i Crne Gore, Bosne, imamo i Makedonaca. Dakle, roditelji gde, koji prijavljuju svoje slučajeve i svoja iskustva upravo na ovaj način. I kao neka logična posljedica svega toga, prošle godine smo došli na ideju da se mi i formalno organizujemo, da osnujemo jedno udruženje koje će biti pravni subjekat i imati mogućnost da na nekom tom nivou, da tako kažem malo zvaničnijem, se obrati institucijama državnim i postavi svoje zahteve i ponudi određena rešenja što se tiče ovog problema. I pritom ovde da budemo jasni do kraja, ako dobro razumem, ovde je pre svega interes deteta u pitanju, a ne finansirano od strane koga? Apsolutno, ja ne znam na šta oni konkretno misle kada nas nazivaju antivakcinalnim lobijem, to podlače svuda, pretpostavljam da je to podrugljivo ovako rečeno, da li oni zaista misle da mi imamo veze sa bilo kojim farmaceutskim kućama, ja to vidim sinoć da je podvučeno bilo negde između redova, da je Slavica Đukić-Dejanović to pomenula, ja bih iskreno volela da imam priliku da joj se obratim lično i da je zamolim da sama prikaže finansijere svoje, a da isto tako mi roditelji se pojavimo sa našim platnim spiskovima i ostalim nekim dokazima gde radimo, a većina nas, evo konkretno ja sam i nezaposlena, tako da... Čudno u Srbiji biti nezaposlen, zaista. Da, ne vidim nikakvu povezanost, mislim, na osnovu čega ona to tako zaključuje, ali dobro, recimo da svako ima pravo da izvodi svoje zaključke na način na koji želi. Mi ovde govorimo o argumentima, o stvarima koje su nepobitne, znači imamo dokaze sopstvene dece, znači oni kad kažu gde su dokazi, naša su deca dokaz da se dešava nešto zaista strašno sa vakcinama i da jednostavno ne želimo da dalje učestvujemo u tome, smatramo da imamo potpuno pravo, legitimno, ustavom garantovano pravo da odlučujemo o tome i zaista ćemo se boriti do samog kraja što se tiče istraživanja pravde za našu vlastitu decu. Ono što sam izostavila malo čas da kažem, to je da recimo uspostavljanje tih kontraindikacija o kojima oni stalno govore da će postaviti tim lekara, neka komisija koja će o tome da odlučuje, veoma je važno istaći deo da naša deca primaju prve vakcine dan po rođenju. Prva vakcina koju prime u porodilištu je vakcina protiv hepatitisa B, izuzetno, izuzetno sporna vakcina, poprilično neispitana. To je već nakon prvog dana, nakon 24 sata od rođenja. Sledeća vakcina se prima sutra dan, to je BCG vakcina. Kod mnogo dece se pojavi prva reakcija od BCG vakcine, takozvani BCG-itis, i umesto da se to zabeleži kao jedna kontraindikacija, jako očigledna, i da se spreči dalja vakcinacija toga deteta, ta vakcinacija se dalje nastavlja i onda usleđuju teške komplikacije nakon svega toga. Ono što je važno isto reći, to je da za uspostavljanje kontraindikacija bi trebalo prevashodno uraditi ispitivanje takozvano genotipizacija se zove, ispitivanje gde se zapravo dokazuje genetska predisponiranost deteta na određeno oboljenje, za koje okidači mogu biti upravo vakcine. Ja ne znam koliko je, ne znam tačno koliko je skupo uraditi za svako dete ovakvu vrstu analize i ispitivanja, ali bi svakako bilo neophodno da roditelji imaju i to na umu, da postoji ta mogućnost. Kad kažete novac i pominjete, sigurno je jeftinije nego ugroženo zdravlje bilo kog deteta. Tako je, tako je. To je vrlo važno. Roditelji konkretno nemaju ovakvu informaciju, oni ne znaju
da tako nešto mogu da urade. Moja prijateljica je tako nešto uradila, na osnovu čega je zaključeno da postoji genetska predispozicija na određena oboljenja i ona je zahtevala na osnovu toga da se njeno dete isključi iz dalje imunizacije. Sem ove vrste utvrđivanja, znači samo inicijativnog utvrđivanja neke kontraindikacije na koje roditelji imaju pravo i mogućnost da je zahtevaju, zapravo postoji još niz drugih pregleda koje je moguće odraditi, poput jedne najobičnije, možda čak i krvne slike, u trenutku kada bi dete trebalo da primi vakcinu, gde bi roditelj zapravo dobio na osnovu pregleda samog, znači krvne slike, kakav je i imunološki status u samom, u trenutku. Dakle, davanja vakcine, da. Tako je, zato što je imunitet mnoge dece upadu u trenutku toga dana kada dete treba da primi vakcinu, što kasnije uzrokuje upravo to, odmah se pojavi nakon toga neka upala, da li uha ili grla. Potpuno drugačija reakcija, naravno. Odmah nakon toga, znači usledi nakon par dana, već se to manifestuje. A u trenutku davanja vakcine takvi simptomi nisu bili primetni. I zato pedijatar tom nekom odokativnom i rutinskom metodom pregleda pred samo bockanje, jel te, ne može to da zna. Ja sa jedne strane potpuno razumem i te lekare, zato što oni nemaju te mehanizme date na raspolaganju, im nisu, dakle, takve mogućnosti date, već se zna šta to podrazumeva, njihov protokol je vrlo ograničen u tom smislu i zato se to zove zapravo jedna serijska vakcinacija, bespoštedna vakcinacija, a sada i prisilna vakcinacija, protiv koje se mi onako vrlo argumentovano borimo. I žestoko borite, da. Tako je, i hoću i da iskoristim priliku da najavim još jedan protest. Malo čas je jedan vaš slušalac rekao kako se roditelji ne udružuju, ne organizuju ili nedovoljno organizuju. Evo, mi se trudimo volonterski, svako od nas, onoliko koliko mu vreme naravno dozvoljava, i uključuje se u svaku organizaciju i pozivamo i sve druge ljude koji nas sada slušaju, roditelje, naravno i one građane koji to podržavaju naše zahteve, da nam se pridruže u svemu tome. Jer mi jedino na ovaj način koji nam je zakonom, da tako kažemo, omogućen da se organizujemo u vidu tih nekih protesta uličnih i takozvane građanske neposlušnosti, iskažemo to jedno nezadovoljstvo i podignemo tu neku našu zabrinutost na taj neki viši nivo gde bi nas primetili i svi oni koji sada trenutno spavaju ili ih uopšte ne zanima niti pogađa ova tema. Zato 10. maja na trgu Nikole Pašića biće ponovo organizovan protest u 12 časova. Tako da, evo, prilika. Evo, ja vas molim, Maša, ukoliko ste raspoloženi, da u režiji tamo mom kolegi ostavite vaš kontakt, da bismo imali prilike da se čujemo, pa ukoliko budete raspoloženi i vi i još neko iz vašeg udruženja, ja ću vrlo rado i da vas ugostim i da otvorimo malo ozbiljnije tu temu i na kraju da pozivamo ljude da vam se priključe, jer ovde nisu samo roditelji uključeni, ovde su uključeni svi koji ole odgovorno postupa prema sopstvenom potomstvu. Ja bih vas zamolila još nešto, naravno, ostavit ćemo kontakt, ostavit ću ja svoj kontakt i svi roditelji drugi, sve je transparentno kod nas, apsolutno može svako da vidi i šta mi pišemo i o čemu razgovaramo i tako dalje i na društvenim mrežama, ali bismo voljeli da dobijemo konačno priliku da u jednom mediju, elektronskom, radijskom ili televizijskom, apsolutno je nebitno, budemo u prilici da razgovaramo sa nekim od lekara koji brane ovakve stavove, zvanične stavove Odbora za zdravlje i porodicu, ako je moguće da vi kao novinar dobijete nastojim, nekog sagovornika. Nastojim, evo već neko vreme imam problem što mi ovde otvoreno pričamo o tom problemu i većina neće da mi se odazove. Barem od ovih koje sam probala. Ja ću svakako nastojati i dalje. Da dozovem nekoga koji ima potpuno suprotne stavove, odnosno ko zastupa priču da i tekako treba bespogovorno vakcinisati dete i koji tvrdi da nema posledice i tako dalje, šta god, važno je da čujemo suprotstavljene stavove i da vi možete da postavite vaša pitanja. Da postavimo naša pitanja i da stavimo javnosti do znanja da se mi ne borimo protiv vakcina u smislu da su
vakcine apsolutno nepoželjne i neprihvatljive. Mi se zalažemo za jedan informativni pristup vakcinaciji, gde će roditelji zaista kao i u drugim razvijenim bogatim zemljama Evrope da dobiju jedan formular u kome će biti predočeno apsolutno sve. To su i činjenice koje ukazuju na prednosti vakcine, kao i sve ono što je negativno moguće da se dogodi nakon primljene vakcine, gde roditelj stavlja svoj lični potpis i preuzima ono odgovornost na odluku koju je doneo samovoljno, dobrovoljno. A da li uz potpis roditelja ide potpis pedijatra? Nisam samo čula. Kada roditelj potpisuje da je saglasan sa vakcinacijom svoga deteta, da li tu ide i potpis odgovornog lica u smislu pedijatra, odnosno... Da, koji je preporučio. Pošto je u Evropi vakcinacija... A da li ide kod nas trenutno to? Da li se potpisuje lekar? Kod nas se apsolutno ništa ne potpisuje. Jasne. Evo, ja sam sad prvi put čula od prethodne sagovornice da je izjavila kako su primoravali zapravo nju da ona potpiše saglasnost na revakcinu pentaksimom. To do sada nije bilo. Mi smo svi dovodili našu decu po toj obavezi u zakazano vreme i datum koji je zabeležen mesec dana pre, pošto su se vakcine tako primale na mesec dana, dok je beba u tom prvoj godini života, jel te, deteta, i mi smo znali da u to određeno vreme tu dolazimo i tu nema razgovora daljeg. Vi uđete sa detetom u ordinaciju pedijatra, on pita je li vaše dete bilo bolesno prethodnih 10 dana, 7 dana, 2 nedelje, nebitno, vi kažete nije, jeste, on posluša, pregleda grlo, posluša pluća, kaže ovo je sve u redu, dete može da primi vakcinu. I to se završava na tome. Vi odlazite u onu sobu gde oni dete bodu i to je to. Ako doživite neku od neželjenih reakcija i sutra nam se već pojavite ili to večer kod lekara, oni vas čak neće ni pitati da li je dete vakcinisano tog dana. Znači čak ni to, čak oni ne dovode u vezu ništa sa svega toga, bar je jasno. Tako bilo ranije. Sad su se možda malo više informisali, pa možda čak i pitaju roditelje, ali čak i kada vi kažete da je dete prethodnog dana vakcinisano i da je možda temperatura posljedica toga, oni čak i tada neće to upisati u karton. Zato mi imamo situaciju gde je nedavno direktor, ja mislim, agencije za lekove, da, mislim da je on govorio skoro kako na godišnjem nivou ima svega 120 slučajeva zabeleženih neželjenih reakcija u Srbiji. Na godišnjem nivou, 120. Šta to znači? To je veliki broj. Barem, pa čak iako je... Da, ali oni navode kao neželjenu reakciju blagi otok na mesto aplikacije vakcine i povišena temperatura ili blaga temperatura koja je eto vrlo jedno... ovako da kažem prihvatljivo, jedna prihvatljiva reakcija. Neželjena, da, da, da. A vrlo važno pitanje je upravo to, ako je već proizvođač same vakcine predvideo listu neželjenih reakcija i na prvo mesto stavio temperaturu, kako je moguće da lekari to pripisuju jednoj očekivanoj reakciji? Zašto se takva reakcija ne naziva u tom istom uputstvu prirodnom, poželjnom reakcijom, očekivanom reakcijom, da je to dokaz zapravo da je sama vakcina proizvela neki rezultat, nego je proizvođač to jasno predstavio kao neželjenu reakciju. Znači da je organizam već odreagovao loše. Prikazao neki simptom gde nešto se desilo što je nepoželjno. Čim je reakcija nepoželjna? Shvatate? Kako da ne? I tu je puno tih nekih sukoba i suprotnosti. Ja smatram da i sami lekari se ne zamisle dobro nad svim tim što govore, nego samo reprodukuju neko znanje ili informacije koje su im naložili da izgovore i da to tako, eto, prelazi se preko svega toga. Mi roditelji koji istražujemo ovu temu, već nekoliko godina smo u svemu ovome, mi smo sami, pošto vi nemate dostupne informacije na srpskom jeziku o tome, mi smo sami godinama, danima, noćima prevodili sve te tekstove, svih tih zvaničnih nezavisnih studija koje govore upravo o tome šta se sve dešava u dečijem organizmu u trenutku kada je vakcina primljena. I
Vaše dete je imalo reakciju na vakcinu? Moje dete nije imalo reakciju u smislu te trenutne reakcije koja se desi odmah nakon i pojavi temperatura. Moje dete je do 4. godine imalo burne alergijske reakcije na svaki ujed insekta. Iz čista mira, tako izazvano, da kako kažem, se pojavi osip na koži, gde nakon odlaska kod pedijatra mi smo dobijali nekakve sirupe i uglavnom odgovor, ja pitam, a šta je uzrok svemu tome, kažu, pa deto, nešto. Nešto je prouzrokovalo to. Vrlo mu je bio oslabljen imunitet do 4. i 5. godine dok je trajalo svo to čišćenje, jer je on do svog, ja mislim, ne mogu sada tačno da setim kog meseca, pošto smo malo kasnili sa vakcinama, primio je ukupno 18 doza. Znači, naše dete je primalo ukupno 18 doza, 10 različitih virusa i bakterija i svih tih ostalih adjuvanaca i tih teških metala koje sadrže same vakcine. To se puno toga nataložilo u jednom malom, mladom organizmu, kakva deca, jel te, imaju i na izgrađenom imunitetu. I potpuno je normalno da se do tog nekog perioda, evo, kao što se konkretno u našem slučaju dogodilo, pojavljuju izvesne reakcije s vremena na vreme. Mnoga deca dobiju takozvani atopijski dermatitis, to je ekcem na koži koji je prisutan svakodnevno, ponekad se pojača, bude vidljiviji, nekad se malo primiri, ali mnogi roditelji imaju takve reakcije isto zbog svih tih sastojaka koji se nalaze, jel to, u vakcini, koji su jako sporni. Ovo su vakcine treće generacije, to nisu one vakcine koje smo primali mi do 90. ja mislim prve godine su postojale vakcine koje su bile rađene po jednoj tehnologiji, takozvanoj vakcine druge generacije. Ovo sada što naša deca primaju su vakcine treće generacije, vakcine iz uvoza. I još jedan jako bitan podatak koji mi je upravo sada pao na pamet, a to je da Trimovax vakcina koju primaju naša deca u ambulantama zdravstvenim, to je MMR vakcina. Ona je povučena iz proizvodnje, Sanofi Pasteur je proizvođač, znači francuski je proizvođač u pitanju, ona je povučena iz proizvodnje u novembru prošle godine, znači 2014. Ona se više ne nalazi u proizvodnji, ta vakcina, znači Trimovax vakcina. Konkretno, postoji informacija pouzdana da je ta vakcina i dalje u opticaju ovde u Srbiji, znači, i da je negde predviđeno da se do kraja ove godine potroše te zalihe, te vakcine. Sam proizvođač je naveo da razlog zbog prestanka proizvodnje ove vakcine nije neispitana bezbednost ili efikasnost samog proizvoda, već su razlozi druge prirode. Kompanija zadržava pravo da o tome, eto, ne govori javno. Šta je razlog? To nas sve dovodi u sumnju da su možda upravo silne neželjene reakcije koje su roditelji iz čitavog sveta prijavljivali na ovu vakcinu, možda upravo dovele do toga da se ta vakcina ipak povuče i preispita. Zašto mi u Srbiji nemamo tu informaciju? Ja sam preko jednog sajta BiH došla do tog podatka. Zašto mi u Srbiji nema... A da to nije ova vakcina koju je pominjao upravo sinoć i ovaj gost iz Bosne i Hercegovine, gde se zavodi jedan smrtni slučaj bebe koja je posle primljene vakcine, pa da su tu vakcinu povukli sa njihovog tržišta. Ja ne znam da li je BiH povukla ovu Trimovax vakcinu, znam da su ubacili... Pa on je sinoć nešto navodio upravo oko MMR vakcine. Iskreno, taj sam deo propustila, zaista ne mogu da kažem šta je, ali vam govorim šta ono saznanja do kojih smo mi kao roditelji došli, da je konkretno sada u ambulantama jedna vakcina koja je povučena iz proizvodnje i smatram da bi trebalo prilično da se zamislimo nad tim.
A kako da ne, i vrlo jasno i glasno postavimo pitanje. Maša, evo, ja vam se zahvaljujem danas, stvarno prijatno mi je bilo da razgovaram s vama, nažalost, na neprijatnu temu, ali mi o tome moramo da pričamo, insistiram na ličnoj odgovornosti, danas sam nekako to upravo vezala za izjave, recimo, određenih čelnika u ovoj državi koji itekako, rekla bih, neodgovorno u najmanju ruku se ponašaju kada su doneli ovakav jedan obavezan zakon, zakon o obaveznoj vakcinaciji, u smislu gde mislim da bi malo drugačije razmišljali da su morali oni da budu lično prozvani danas, sutra, za ne daj Bože, umesto nekakve institucije iz zamišljene neke države. Tako da, evo, ja ću s ove strane da se borim za tu ličnu odgovornost, vas podržavam u potpunosti i sve što bude trebalo ovaj radio će stati i za u najmanju ruku razumnih pitanja. Tako je, tako je. Samo ću još ovaj kratak podatak. Ja ne znam da ste pomenuli to ranije. Gospođa pedijatar je sinoć izjavila da će pedijatri snositi odgovornost ukoliko dođe do neželjenih reakcija. Smatram da je ovakva izjava izneta javno sinoć u jednoj jako gledanoj emisiji veoma važna da se struka pobuni u ovom jeste. Znači, u ovom trenutku da struka iznese, Udruženje pedijatara Srbije treba da se oglasi povodom izjave njihove koleginice da će pedijatri snositi odgovornost ukoliko dođe do neželjenih reakcija od vakcine. Eto, samo sam još to htela da dodam kao možda važnu stvar. Naravno, jako važan podatak. Hvala vam još jednom, evo, molim vas, samo ostavite vaše podatke da bismo mogli da nastavimo ovu priču do, eto, 10. maja. Nadam se da ćemo tu staviti neku tačku i naterati upravo odgovorne da možda i malo porazmisle o tom zakonu koji je donet i na kraju krajeva možda uspemo da ih nagovorimo ili bar izdejstvujemo, jeste možda utopijski, ali treba insistirati. Na kraju krajeva čini mi se da je tu došlo isto do zamene teza, oni su takozvanom voljom naroda, kako oni vole da kažu, na toj poziciji, pa prema tome isto mi odgovorni i tražiti i zahtijevati isključivo ličnu odgovornost imenom i prezimenom, upirati u čoveka, odnosno prstom u pojedinca koji je svojim imenom i prezimenom nešto obećao, odnosno nije ispunio, odnosno povredio bilo čije pravo, što na život, što na rad, što na dostojanstvo. To je nešto što mislim da je preko potrebno i neophodno u ovoj zemlji, pogotovo ukoliko želimo da vidimo kraj svim malverzacijama, korupcijama i opšte haosu koje očigledno nekome ide na ruku. Dakle, o tome ćemo i za vrlo kratko vreme, tu sam za nekih 10 do 15 minuta. 361 5 361 pozivni za Beograd 011 Skype adresa snaga.naroda. Prvo ću da probam, evo, da se izvinim naravno svima čije poruke do sada nisam stigla da pročitam, jer evo, imali smo vrlo zanimljive sagovornike na jednu vrlo ozbiljnu temu na kraju. U svakom slučaju, evo, pre svega da se zahvalim Ljiljani, jer evo, poslala mi je i tabelu vezanu za, ajde, ovde u slučaj konkretno, znači, rangirane zemlje po broju vakcina koje dobijaju, odnosno obolelima i smrtnosti, i pošto je na engleskom, ajde, hvala Ljiljane, pogledat ću naravno sve te podatke, da vidimo ko je objavio šta i kako se kreću, pa ćemo moći u nekoj od narednih emisija na ovu temu sigurno ozbiljnije tome da se posvetimo. Pozdravljam te, Stanislave, kaže, čujemo te, super, samo nastavi sa temom. Dragiša je rekao, kaže, posle onakve reakcije jednog profesora koji obučava i obučavao i obučava naše lekare na argumente koje iznosi jedan like na Pinku, jer još jedan razlog više da lekarima sve manje verujem. Deprimirani srpski rodoljub mi je izbrisao poruku, znači dobro. Žika kaže, Dragana, molim te, javi mi kako dođem do gospođe. Ovo je od juče. Aha, nisam našla njen broj, morat ću ponovo, ali mislim da imam, da je upravo od nje pristigao jedan mail. Evo, dajem sebi zadatak da to što pre obavim. Dakle, Radoslav kaže, Slavica je svoje odvela u Holandiju. Mislim da je Belgija u pitanju ili tako nešto, možda i Holandija, ko zna.
Kaže, i boli ovo za našu decu, uzit će proviziju, mi ćemo postati nacija bogalja. U Nemačkoj samo potpišeš da nećeš da prihvatiš vakcinu i ideš kući. A kod nas će da jure da vakcinišu dok ne popadamo. Nije isključeno. Branislav kaže, draga Dragana, 2006. godine preselila sam se iz Nemačke, aha, ovo je Sanja. Dakle, iz Nemačke u Švajcarsku, tako sam upoznala jednu jevrejku koja mi je striktno rekla da ni slučajno ne vakcinišem decu. U Nemačkoj neke vakcine se moraju primati, tako da mi je stariji sin dosta toga primio, dok ovaj mlađi samo jednu. Kad se rodio u Nemačko, je li tako? Mogu svim slušaocima da kažem da moj stariji sin jeste jako nemiran, od kad znam za njega, ruke mu se tresu, dok ovi mlađi je skroz drugačiji. Zato kažem, ne interesuje me šta kažu doktori, ja imam u kući primer. Jevreji u Švajcarskoj ne daju da im se deca budu, da im deca budu vakcinisana. Puno pozdrava od Sanje. Zahvaljujem se Sanje na komentaru. Nenad kaže, svaka čast za Andriju, u potpunosti se slažem s njim i akcijama koje predlaže. Mićo, šta da ti kažem, moj spoljni saradnik jeste prisutan i kad god je ovako neka gužva, šalje mi popriličan broj tekstova od onog dobar dan, kaže, nemoj sa tako turobnim stvarima odmah da startuješ, pripremi nas malo, prvo kaže neke lepe reči, na primer, pod jedan, bunt, studenti ponovo izlaze na ulice, revolt izazvala odluka Saveta Univerziteta u Beogradu da bude manje ispitnih rokova. Vidi, sve to ne vredi ništa dokle god to bude samo usko interesna varijanta. Znači, ovde se ne radi samo ispitnim rokovima, nego mnogim drugim stvarima koje bi trebali, jel tako, da stave pod znak pitanja. Nažalost, to još uvek nismo čuli. Takođe, juče u Makedoniji, kaže, u Gošincima, ali tako, navodno 40 terorista iz Gostivara koji su osvojili i razoružali Kraulu, javno izazvali aktuelnu vlast u Skoplju. E, a vidi, a to je baš ovako jedna dobra vest. Da, a ovo je, kaže, vaš bivši kolega Đuka sa kafe, pa meni nije ni bivši, baš lepo. Da ne komentarišem dalje, kaže, rekao, danas ostao živ, nemojte očekivati da vam država nađe posao, jer ona će samo stvoriti uslove. U prevodu shvatio sam to kao, stvorili smo uslove za naše članove stranke, a i da znate da razmatramo mogućnost ukidanja stalnog radnog odnosa, tako da znamo, razmatraju mogućnost, jeli, bujna mašta može svašta. Nisam imala prilike to da čujem, ali ništa novo, bar kad su njegove izjave u pitanju. Kaže, Dragana, moramo shvatiti da je država otvorila front protiv svog stanovništva. Kažem svoga, ali oni nisu naša vlast, jer oni su vlast koja služi stranom interesu, a ne svom narodu. Dakle, ako smo birali po jednom sistemu, a u vlast imamo dijametralno suprotno stanje, narod u parlamentu predstavljaju stranke čiji lideri su ili ucenjeni ili podmićeni da rade na ukupnom urušavanju Srbije. Znači, napadnuti smo na svim frontovima kroz urušavanje privrednog sistema, vere, kulture, zdravlja, to jest našeg biološkog opstanka, došlo je do ili oni ili mi. Sada je došlo dotle da su dozvoljeni svi oblici otpora i samo zaštite našeg biološkog opstanka. Evo, kaže, poslaću ti naknadno tekst Miodraga Novakovića uz prepis iz Depeša Wikileaksa da se vidi stepen izdajstva koji traje jako dugo, a vidimo da danas se skalira u punom obimu proces uništavanja srpstva po svim oblastima života. Zahvaljujem se unapred, Mićo, i puno te pozdravljam. Nikola mi je poslao fotografiju Che Guevara, da, to sam videla, Ivica Dačić, pa Vara, nego šta. Rade, kaže ovako, lekovi se ne prepisuju, oni se propisuju, hvala na toj informaciji. Knjiga vakcine Vance Ferrell može se besplatno skinuti sa linka drive.google.com, knjiga se koristi na studijama prirodne medicine i veoma je dobra. 92 od 125 autistične dece imalo je antitela koja su ukazivala na raniju abnormalnu reakciju na sastojak malih boginja iz MMR vakcine. 9 od 10 ove dece takođe je bilo pozitivno na antitela za koje se smatra da su uključena u autizam. MMR vakcina smešta virus malih boginja u mozak deteta. Jelena, da uhvatim početak poruke.
Dobar dan, takođe, kaže, dodala bih ovoj temi jedan novi aspekt. Naime, svaki četvrti par u Srbiji danas ima problema sa začećem deteta. Nemam dokaze, ali moje lično mišljenje je da su bombardovanje i uvoz za svakojake hrane razlog tome. Klinike za vantelesnu oplodnju u Srbiji i okolini su pune naših parova. Češka, Grčka, Mađarska i tako dalje. Znate li koliko košta da uopšte ne pominjem psihičke traume u očekivanju deteta? U proseku samo proces bez lekova, smeštaja, putnih troškova i tome slično je 3000 eura. Dakle, ljudi daju desetine hiljade evra da bi došli do deteta i sa kojim pravom mi neko posle nameće da li ću to svoje teškom mukom dobijeno dete da podvrgnem njihovim eksperimentima. To je zločin. A što se tiče nepoverenja u zdravstveni sistem, reći ću vam i to da je lično meni, moj sveštenik, rekao da mu se jedna medicinska sestra koja radi na jednoj privatnoj klinici za VTO žalila da je strah i da su grešni jer namerno ubacuju loše embrione kako bi se proces ponovio i ponovo platilo 3000 evra. Zdravstveni sistem je kao i sve ostale institucije potpuno urušen, pa je potpuno ludilo očekivati da će silom vratiti nepoverenje. Umesto da krenu od sebe, oni kreću od naroda. Nadam se bumerang efektu što pre, svako dobro. Hvala, Jelena. Milena, samo mi beže poruke. Kaže, mogla bi da stupiš u kontakt sa doktorom Branimirom Nestorovićem, makar preko Skype-a, da nam on kaže šta ima o vakcinaciji. Jedna je stvar kada se dete rodi autistično, onda ono pokazuje sve simptome autizma od malena, ali dijagnoza ne može da se postavi pre 14 meseci ili čak i kasnije. Mislim da se konačna dijagnoza postavlja tek sa 3, odnosno 4 godine, ali je nemoguće da se dete sasvim normalno razvija, da normalno razvije govor, socijalne kontakte i da se sve to odjednom izgubi, naravno, posle vakcine. Davanje dijagnoze je jedno, a pojava simptoma je drugo. Oni povezuju davanje dijagnoze sa MMR vakcinom, ali roditelji u stvari pričaju o pojavi simptoma posle MMR vakcine, o gubitku govora koji se je do tada normalno razvijao. Aleksandar kaže, Hristos uskrese. Dragana kaže, u subotu sam saznao na vašem radiju o protestu protiv zakona o vakcinaciji u organizaciji Dveri u Zaječaru. Smatrao sam za shodno da izađem i ako ne simpatišem nešto mnogo organizaciju Dveri. Smatrao sam za neophodno da se i moja malenkost pojavi na ovom skupu. Ono što se tamo dešavalo sramno je, ali pokušat ću i da vam dočaram zbog čega. To što se na protestu pojavilo 20 građana na trgu Nikole Pašića i ne čudi me, ali ono što je od organizatora u najmanju ruku neodgovorno je i sramno. Na trgu je najviše bilo oko 50 aktivista sa barjacima koja je dočekala, mislim, da je bio Boško Obradović ovacijama, zatim se grupa sakupila i ja se izvinjavam oko spomenika Nikole Pašića, odmah je krenulo slikanje sa istim funkcionerom Dveri iz daljine. Sam video da se Boško obraća nekome i da se to snima kamerom i mobilnim telefonima. Tada, oko 19:15 časova, shvatio sam oni nemaju ozvučenje i da je ovaj skup izgleda samo za slikanje, da bi imalo šta da se okači na YouTube. Pozdrav. Ozvučenje košta, bez da nekog opravdavam, a znam da nisu baš u mogućnosti da sebi priušte razbacivanje novca, jer ga nemaju. Ne znam šta se dešavalo u Zaječaru i ne mogu prosto da to komentarišem. Hvala u svakom slučaju na informacijama. Evo, Maja kaže, Dragana, pogledaj ovo uputstvo za doktore od Imunološkog zavoda Hrvatske. Ajde i to da otvorimo, da vidimo o čemu se radi. Aha, dobro, sažetak Agencije za lijekove i medicinske proizvode, ajde pogledat ću o čemu se radi, sam ne mogu od sad u toku emisije. Ovde piše da su MMR-om vakcinisana deca kliconoše od prve do četvrte nedelje od vakcinacije. Ta mala slatka dečica širi virus rubeole i morbila, ma vakcine su čudo. Evo, ona sad kaže, dodaje ovde, Agencija za lijekove i medicinske proizvode zatražila je izvanredne sigurnosne mere ili ti vanredne, zbog prijavljenih slučajeva horizontalnog prenosa cjepnog ili ti vakcinacijskog soja virusa, a dece vakcinisane vakcinom protiv morbila, rubeole i parotitisa na bliske kontakte sa
posledičnim izazivanjem bolesti. Virus se izlučuje slinom, te se mera opreza provodi izbjegavanjem dodira sa slinom vakcinisanog, i to na način da se izbjegava upotreba istog pribora za jelo, kao što je, na primer, piti iz iste čaše ili upotreba iste kašike prilikom hranjenja deteta od prve do četvrte nedelje nakon vakcinacije. Uspeh i sa hrvatskog, da prevodim ovako u cugu, od cijepljenja i svega ostalog, ali svakako dobro uputstvo. Milanče je evo dodao da se doktorka koja je sinoć gostovala, pedijatar u Domu zdravlja Palilula, zove doktorka Biljana Đurić-Stojanović. Saglasnost se mora dobiti pre svake injekcije. Kada se vakcinišu deca mlađa od 16 godina, roditelji treba da budu uključeni u odlučivanje, a njihove nedoumice treba da budu u potpunosti razrešene. Ovo piše u engleskom pravilniku o vakcinaciji u mom slobodnom prevodu. Hvala, Milanče. Branimir je dodao, molio bih da na protestu 10. maja bude bar jedan ćirilični transparent. Dobro. Nenad kaže, Dragana, na sva tri linka koje imam prekinuti signal. Ajde, proveri, Veki. Kod nas prikazuje za sad da dobro funkcioniše. Evo, Nenadu se zahvaljujem. Ne znam o čemu se radi. Radimo normalno, Veki. Evo, to je to. Dakle, ono što sam danas u stvari pokrenula kao temu jeste ono što je mene iziritiralo negde u sinoćnoj emisiji koju smo imali prilike da gledamo na RTS-u, koja jeste nosila naziv Vakcine ili ne, akcenat je na vakcinama, i ja ne dovodim u pitanje da li treba ili ne treba, ja dovodim u pitanje zakon o obaveznoj vakcinaciji u uslovima u kojima se trenutno Srbija nalazi, odnosno da brate prosto poverenje građana u određene institucije, da nekakve vrlo ozbiljne, da kažem, ingerencije vrate Torlaku, odnosno da ne bude samo distributer i da ne prepakuje vakcine, nego da ih i proizvodi. I ono što je još možda važnije u celoj toj priči, da prosto imamo neke okrugle stolove ili jednostavno da dozvole ljudima da dobiju sve potrebne informacije pre nego što se bilo kakva odluka o tome zaista i donese. Iskreno, iziritirana sam upravo rečenicom da ukoliko dođe do neželjenih efekata kao posledica vakcinacije, država mora da iznađe model da se doživotno stara o tom detetu. Što nas ponovo vraća negde i na onu priču, setit ćete se da je u više navrata prošla jedna rečenica koja kaže da roditelj nije vlasnik svog deteta, odnosno da je to država. Suštinski, ne mislim da niko od nas može da bude vlasnik bilo koga. Međutim, roditelj je neko ko je najodgovorniji za svoje dete i to nije nešto što bi država smela da dovede u pitanje, barem ne kroz ovu priču. Nenad je na Skype-u, da ga čujemo. Nenad, je dobar dan. I se sad čujemo bolje? Ja mislim da se čujemo, ne znam kako ti mene. Odlično. Bilo je malo prekida, pa izvine zbog uzbune, jer čini nešto, nema ni jedan link da počne da prekida i to odmah da vam javim da znate. Nešto se možda preduzme. Ali sad radi, ok. Nego, hteo sam, nešto me bode ovako u pozadini, znači, ako zapostavimo onu moralnu, što je naravno stalo nam je da naša deca budu zdrava, da sve to sprečimo, tu vakcinaciju, ali skrenuo bih pažnju na jednu drugu stvar. Znači, ako se pojavi, recimo, 100.000 autistične dece, i to će sad da preuzme država, da o njima brine, da se... To košta nas, poreznike, koji plaćamo to, znači, opterećujemo zdravstveni fond, znači, treba brinuti, recimo, sad o 100.000 dece, treba to finansirati. Zdravstvo koje nema pare. Znači, da sad bi malo skrenuo samo pažnju na tu, znači, finansijsku situaciju, što naravno nije zanemarivo. Šta ako ima 100.000 dece koja ne mogu
o kojima treba država sprina, gde to treba da košta 20-30 hiljada i ko zna koliko više po detetu, po koji to iznos novca. Znači, izvinjam se, ali samo razvrno pažnjato na to malo. Pa ona i jeste izbjegla faktički da odgovori na pitanje, pošto znamo, je li tako da farmaceutske kompanije, odnosno proizvođači, takav ugovor, ja mislim, prave sa državama gde oni ne snose tu vrstu obeštećenja, za to garantuje država i u tom smislu, znači, oni su ovde da nam prodaju vakcinu, mi ćemo da je kupimo, ukoliko ne daj Bože od posledica vakcine dete oboli, država, odnosno ja kao onaj ko plaća porez, ću da i dalje izdvajam novac da lečim svoje dete. To otprilike meni tako zvuči. Evo, upravo tako. I samo bih se zahvalio. I naravno da tražim daleko bilo, jel, putem SMS-a pomoć. Da, i onda naravno ljudi se javljaju, dete im je bolesno pa traže pomoć, pomozite mom detetu, bolesno je, imate probleme i to sve, pa narod jadan skupi pare pa pobaže i sve to. Zašto uopšte do toga treba da dođe, treba da sprečemo tako nešto? A apelujem isto na ovo da narod ostane da kaže da se snosi lična odgovornost. Znači, taj lekar mora da potpiše da snosi odgovornost. E sad, malo je to i jeste, trebalo bi pravno to regulisati kako, ja sad nisam tu mnogo kompetentan, ali znači da taj pedijatar koji prepiše tu vakcinu, da ipak snosi neki vid odgovornosti. Da, ali ne samo pedijatar, moramo da kažemo i ovaj zakon o obaveznoj vakcinaciji koji su izglasali u Skupštini, ljudi koji su, eto, u najmanju ruku, upitno jeste kako su oni doneli tu vrstu odluke. Svaki od njih pojedinačno ima ime i prezime. Upravo tako. Svaki od njih, znači od vrha gore koji su doneli taj zakon, oni snose najveću odgovornost za što su doneli i trebaju na neki način da snose odgovornost. Kako i na koji način, ja to sad ne mogu da znam, ali društvo može da se uključi pa će da se iznađe neka mogućnost kako da se spreče te. Znači, najbolje je da ja kažem, ok, donesem zakon da se to tako radi, ima svi da se vakcinišu. A ko će da odgovara što sam ja to tako donio zakon, to nema veze. A odgovarat će država. Kad promeni sutra taj zakon, pa će kažu ovaj nije valjao pre toga, ali eto, ne možemo retroaktivno ništa da uradimo. To je kao i kad direktor neke firme sklopi katastrofalan ugovor za tu firmu, firma ode u bankrot ili u stečaj ili kako li već, i ne poveze. On samo promeni firmu, ide u drugo, ne sam se nikakvu odgovornost. Kolektivna odgovornost je nešto najgore što je postojala u našoj bliskoj istoriji. Upravo tako, upravo tako. Hvala, Nenade. Hvala i tebi, Dragana. Veliki pozdrav. Dobar dan. Dobar dan, evo nas kod vas. A kako je? Fino. Ja sam, da kažem, veoma razočaran. Čime? Podatkom, činjenicom kojim sam došao kroz razgovor vas i ove žene što je, te majke koja se javljala ili već kolegi, nisam baš najbolje razumeo, ali otprilike sam došao do sledećeg zaključka. Gospođa Đukić, ministarka ili već da li je? Bivša, da. Bivša jeste. Kaže, ja ću da otprilike njeno razmišljenje se može sažeti u sledećoj rečenici. Vi ćete meni sve da učinite da bi ja uzela proviziju na te, da kažem, vakcine, jer u Srbiji ima toliko i toliko nas, deca ili odrasli koji će to da primaju. A ako ta vakcina ne valja, onda će država da vas brine o vama i tako dalje. Sve to, da kažem, nebitno, bitno je da sam ja uzela moju proviziju. Gde je zdravlje ljudi, gde je bezbednost države i nacije, gde su mnoga druga pitanja koja mogu da se postave, koja možda sad u ovom trenutku i ne vidim. To je, da kažem, vrlo ozbiljna i opasna stvar. Znači, zdravlje ljudi, omladine, budućih naraštaja, nije nešto s čim bi se neko igrao za ovu ili onu proviziju ili interes. Znači, treba da se narod i društvo prizovu pameti da reaguju.
Ne znaš, kako vi to komentarišete? Upravo tako, ja i tražim reakciju. Znači, ono što je najmanje što može da se uradi jeste da se postavi pitanje lične odgovornosti. Zaista sam zagovornik toga iz razloga što dokle god se to ne bude uvelo, dokle god budemo imali imaginarno nekog ko je za to odgovoran, odnosno tamo neke ljude, a ne znamo ime i prezime, dotle će oni bez imalo griže savesti potpisivati nekakvu dokumentaciju i naravno terati ljude u sumnju da iza toga stoji ogromna lova. Ja nemam dokaze i nemam prosto nikakvu informaciju da li je neko dobio novac ili nije i ne mogu da optužujem nikoga za to, ali mogu da sumnjam iz razloga što vidim da se neke stvari, kao u ostalom i ti, jer vidim da se neke stvari rade krajnje nelogično. Da kažem, ljudi se teraju putem primene zakona i sile, državne sile i represije, da kažemo vrlo jasno i glasno, da to nešto moraju da uzmu. Ne znam za čemu državna sila i represija. Pa nije kod nas. Pa ovde je samo ta zamena teza, konkretno kao i uvek kada je problem u pitanju, jer u smislu, jeli, ja ću da ti kažem da je to problem, pa ću ti nametnem nešto kao rešenje, pa hteo ti ili ne. Suštinski vraćamo se opet na istu priču, poverenje u državu. Očigledno je da ovde ljudi u Srbiji uglavnom poverenja više nemaju. I to je uzrok svega ostalog. Pitam se ja šta se iz nepoverenja može da se izrodi ili da se desi. To je pred nama, ne mogu da znam. Još uvek mi se ne javlja kod Trgovčeviću, ali... Meni se javlja svakako je, da kažem, varijacije dešavanja, nemira, događaja, pobuna. Neko kada, evo kao što je ova žena rekla, deca, zdravlje, deca itd. Pa ako se to dokumentuje, dokazuje, pustio se recimo snimci na YouTube ili ne znam gde, jednostavno se vidi, recimo neko dete koje pre toga bilo, da kažem, zdravo, pravo, govorilo, hodilo, sad nit govori, nit hoda, nit, vidi ste jednostavno, kako se zove, da nije ono što se kaže kako treba, što se kaže, pre i posle, kao kad šminker uzme nekog da kažem, sređiva, pa vam kaže, evo, kako si izgledao pre ovaj mog tretmana šminke i evo kako izgledaš posle otprilike. Tako nešto da se napravi. Još jednu stvar, ja sam htio da dam inicijativu. Ja sam strašno pun inicijativa. Moja prethodna inicijativa je bila za onaj brojač za radijaciju, Gargerov brojač, tako se zove neko. E, sad, predlažem da se napravi web sajt, da se ova trenutna skupštinska većina popišu po imence svi, koji su iz koje stranke i sve. I da se kaže, ovaj skupštinski saziv, vlada taj, ta članovi, to, su učinili svojim potezima na štetu naroda, doneli taj zakon koji je protiv interesa naroda. Iz te i te oblasti, znači sve. Znači, učinili ste nam ovo da ne valja, učinili ste nam ono da ne valja. Znači, vi ste jednostavno neprijatelji naroda. Znate, mene neko da tera da se ja vakcinišem, ako neću. Pa da vam kažem jednu stvar. Kad je bilo ono po televiziji da se Boris Tadić i Mišković, kako se zove, vakcinišu po televiziji. Ja sam razgovarao sa mojom majkom i rekao sam, ja makar po cenu života da umrem, ja neću tu vakcinu da primim. Neću inat, eto. Baš zato što se oni slikaju i što... Ma otkud ja znam šta je bilo u špricu, mislim, mogu da dobiju vitaminski koktel što se toga tiče. To je već, mislim, propaganda i to nije nešto... Uopšte bilo koje vrste propagande, slabo verujem. Ne kupujem tu priču. Čak da su, da kažem, uzeli originalni boks koji je, da kažem, tih vakcina, pa onda su onda sa onim zaštitnim, onim nalepnicama ili nečim, pa što se kaže, na licu mesta da su raspakivali, pa da su snimali kojeno... Aha, pa posebna kutija za njih pakovan. Ma, mislim, uvijek ima fora. Ipak smo mi dovoljno mudri da prozremo te fore, ne spadamo u kategoriju, ono, ajde kažem, izvežbanih glupaka. Znači, čak i po tim uslovima da je sve regularno, ja njima ne bi verao što se ti, da kažem, slikaš, što ti, da kažem, navlačiš narod, ovaj, na taj posao, valjda narod sam treba da zna. Pa kad su pričali, kaže,
Pa kako, ako je dobio lovu da ih reklamira, normalno da će da ih reklamira. Kaže, umrlo od svinjskog gripa ti, pa čekaj bre, pomrli ljudi od svinjskog gripa, napravi neku informaciju, objavi slike ljudi, imena i prezimena, da mi to možemo da proverimo sa komšijama našim. Ako je to, da kažem, toliko ozbiljna stvar, ali ćemo se i mi malo, da kažem, prizvati pameti, trznuti i osvestiti. A ne, on se slika i sad kao, ako on mora, moram ja. Ko kaže da moram, ne moram ništa. Ne mora niko, upravo tako. Zahvaljujem ti se. Doviđenice. Pozdrav. Dakle, to su neke stvari koje, da, svakog normalnog čoveka teraju u sumnju. Evo, Tanja mi je poslala, kaže, pozdravljam ja tebe. Ona kaže, što je sinoć rečeno o vakcinaciji, shvatila sam na isti način kako komentarišete. Da li sam dobro razumela da je Sđ Dejanović, ovo je dobro Sđ, kada je na pitanju članu zakona da će se u slučaju odbijanja vakcinacije povesti postupak Centra za socijalni rad, bravo, to je isto bilo jedno od pitanja, za zanemarivanje, jel, postupati oduzimanjem dece, rekla nehajno, ma ne tako drastično, a druga doktorka je ponovila po 50. put, reč edukacija, verovatno za glupave i neobrazovane, kao roditelji će posle te edukacije odlučiti da vakcinišu decu. Znači, na kraju će svi morati da budu vakcinisani, nema slobodnog izbora koji nam je Gospod podario, odnos prema T. Jovanoviću je najblaže rečeno nevaspitanje. Čovek je međunarodni autoritet za infektivne bolesti, niko ne postavi pitanje kontrole vakcina, ne možete so i šećer da kupite bez kontrole, ali ovo možete. Pozdrav od Tanje, i šta je on uz PS ili TPS, prijateljima sam slala informacije i adrese na kojima mogu da se obaveste o vakcinaciji, pa šaljem to pismo i vama. Mada verujem da vi znate, zahvaljujem se Tanja svakako. I evo, kaže, ovo pročitajte, molim vas, vrlo je važno. Kaže, dragi moji, osjećam obavezu i odgovornost da svima prenesem ovo što sam čula. Postoje stvari o kojima nemamo prava da ćutimo kada saznamo. Pronašla sam linkove na internetu, pa ih, evo, ovdje ima u prilogu samo pisma. Može se potražiti. Na Radio Snaga naroda je Biljana Đorović danas ponovo imala emisiju o vakcinacijama uz učešće lekara. Navodim deo imena lekara u svetu koji se protive vakcinaciji i objašnjavaju šta je cilj vakcinacije. Ruski akademik lekar tvrdi da je deo populacije koja je obolela posle vakcinacije nepovratno izgubljena. Ima trajne posledice i doživotnu zavisnost od farmaceutskih preparata. Navodi se da niko ne proglašava epidemije bolesti za koje ne postoje vakcine, na primer šarlah. Takođe je uočeno da u zemljama gde nije obavezna BCG vakcina protiv TBC te bolesti nema. Šaljem vam linkove, smatra se da je uz GMO i bombardovanje uranijom ovo najteže što nam je učinjeno. Italija i Velika Britanija su dale ogromna sredstva porodicama čija su deca obolela posle vakcinacije, iako država nema obaveznu vakcinaciju. Cigani se ne vakcinišu i uopšte ne oboljevaju od autizma. Objašnjenje da se štiti populacija je nelogično. Oni koji se inficiraju ne mogu da zaraze vakcinisane, tako da to treba da ostane lična odluka. Da li će nam uskoro vaditi zube za svaki slučaj ili raditi ono što radi Anđelina sebi, takođe prinudno kao preventivno. To je tek poseban program Anđelina Jolie. Da, dragi moji, krajnje je vreme da se traže objašnjenje u vezi svega ovoga, a ne da neuki odlučuju. Mala napomena, da li ste primetili potpunu saglasnost vlasti i takozvane opozicije, jel u parlamentu ovo je pod znacima navoda, jedini glas protiv je bio jedan častan čovek iz Novog Pazara, to ukazuje na ozbiljan pritisak, da, Imamović je jedini bio protiv, na obe strane od istog gazde da se ovo moralo doneti, gde će im duša. Da li smo obavešteni da iz Evrope, posebno Nemačke, ovom šalju nuklearni otpad u Vinču, kaže Bog da nam je na pomoći, jel vaša Tanja, dr. Wakefield je napisao studiju o povezanosti autizma, astme i drugih bolesti posle vakcinacija, zbog toga mu je oduzeta dozvola za rad i posle sudskog procesa vraćena. Imate, da, ovde mi je, hvala, još jednom, tu je i da, naš profesor Branimir Nestorović, pedijatar kome je dete bolo posle vakcinacije. Hvala još jednom Tanja i svako ko i malo istražuje može da nađe nove podatke, tako da nije problem. Evo, Vladimir mi takođe šalje da vidim, jel, ovo dobro kasnije u pisanoj formi, doktor Šešelj, Zlatibor Lončar, oštetio državu za 24 miliona evra.
ovo je od ove godine 15. januara pisao, jeli, ajde, ovo je poprilično pisanije. Pogledaću, hvala Vladimire. Takođe, Vladimir komentariše da se setimo davnih godina kada su se pojavile velike boginje. Tada su građani vakcinisani i nije bilo problema. Nisu vakcinisani unapred. Znači, instituti su ti koji se bave vakcinama, a ne zdravstveni radnici, političari i poslanici, poslanici zdravstveni radnici, ovo je dobro, da, uz crticu. Kaže, zašto sad moramo da plaćamo i da se vakcinišemo unapred? I tu se otvara ogromno pitanje oko tih velikih boginja, međutim, zanimljivo jeste da ja uvek idem onu varijantu, ukoliko iza nečega stoji lova, a u najmanju ruku moraš da postaviš pitanje, jer ne mogu baš da verujem u najbolje namere ukoliko ti imaš profit od toga. Znači, tvoje najbolje namere su da ti lično zaradiš. I to razumem. Samo moraš to i da mi kažeš, pa da mi dozvoliš da ja o tome odlučujem, ako je moj život u pitanju. Evo, upravo Vesna mi se oglasila, kaže, molim te, pročitaj ovu informaciju, sutra, u četvrtak, u 15 do 12 u ulici Nemanjinoj, 22 do 26, kod stepeništa ispred ulaza, održat će se protest mreže za restituciju. Bunimo se protiv rasprodaje i poklanjanja državne imovine tajkunima i tražimo izmene zakona, da nam se omogući u što većoj meri vraćanje imovine u naturi kroz uvođenje zamenske restitucije, kao i za druge izmene ovog zakona koje će nam omogućiti da vratimo imovinu predaka i radimo na njoj. Na korist svoju i države Srbije pozivam sve zainteresovane da se okupimo u što većem broju, jer od ishoda ove naše borbe zavisi delom i oporavak privrede. Vesna, ja se zahvaljujem na informacijama, dakle, za sve zainteresovane, a znam da ih vas ima dosta, četvrtak je u pitanju, to je sutra, početak protesta u 15 do 12, ulica Nemanjina, znate, već od 22 do 26 broj, kod stepeništa ispred ulaza, protest mreže za restituciju i ovom prilikom dugujem, jel tako, upravo Žiki link za kontakt i to ću učiniti Žiko odmah nakon emisije, samo da prosto sad ne prekidam. Se ovo čuje majstor u komšiluku, reklo bi se. Da, ovde sad komentar još jedan za smetnje u redu. Rade kaže, načisto ste se raspali. U smislu kom? Ne čujemo se ili jednostavno ne podržavate ovo što mi govorimo. To je nešto što, evo, kako? Dakle, informacija od Radita koja je glasila načisto ste se raspali, imala je smisla, jesmo. Sad smo ponovo tu, nadam se da se ovog puta bolje čujemo. Nenad kaže, opet problemi, povremeno se javljaju smetnje na streamovima, prekidaju pa rade i tako celo vreme. Šta da kažem, znate i sami da mnogo puta dođe do zakazivanja. Neki put jeste zbog preopterećenosti streamova, neki put prosto nemamo objašnjenje, ali imamo sumnje. Mića je imao komentar, ne, ovako 30. maja ćemo znati idu li Dveri u borbu za smenu protiv ovog na zadnjačkog režima, samostalno u okviru patriotskog bloka sa DSS-om, intelektualcima, zavetnicima i drugim patriotama ili sa SRS-om, jer je dr. Vojislav Šešelj zakazao 9. otadžbinski kongres, eto informacije, i dodaje Miću, i dva, da, i sva tri strima su vam u ofu. Eto, reci Vekiju da ste u prekidu. Veki dobio tu informaciju i sredio stvar, nadam se da ovog puta funkcionišemo kako treba i u tom smislu
ja bih volila da ponovim još jednu informaciju koja, pretpostavljam, nije došla do vas u momentu kada su streamovi prekidali. Dakle, sutra u četvrtak sa početkom u 15 do 12 u ulici Nemanjinoj broj od 22 do 26 kod stepeništa ispred ulaza održat će se protest mreže za restituciju. Kažu ovako: bunimo se protiv rasprodaje i poklanjanja državne imovine tajkunima i tražimo izmene zakona da nam se omogući u što većoj meri vraćanje imovine u naturi kroz uvođenje zamenske restitucije, kao i za druge izmene ovog zakona koji će nam omogućiti da vratimo imovinu predaka i radimo na njoj, na korist svoju i države Srbije. Pozivam sve zainteresovane da se okupimo u što većem broju, jer od ishoda ove naše borbe zavisi delom i oporavak privrede, upravo iz mreže za restituciju i obaveštenje. Zahvaljujem se Vesni na ovom podatku. Dakle, još jednom vas podsjećam, sutra početak u 15 do 12, mreža za restituciju vas poziva na protest i u ulici Nemanjinoj, gde je drugo, 20, broj 22 do 26, svima vrlo dobro poznat. Evo, Mića mi šalje palac, sve u redu, znači čujemo se ovog puta. I drago mi je što smo konačno uspostavili komunikaciju. Evo, Vladimir me obaveštava da je program zaustavljen i na adresama interneta i na mobilnim telefonima. Takođe, Tanja kaže, verovatno već znate, nema signala. I činjenica je da kad god pričamo o nekoj vrlo ozbiljnoj temi, kada bi zaista trebali da se čujemo dobro, tada dolazi do malih problema, ali nadam se, evo, prevaziđenih, imamo još nekih desetak minuta do kraja ovog programa i podsjećam vas da, evo, danas smo pričali još jednom o problemu obavezne vakcinacije u Srbiji u smislu donošenja tog zakona, ali pre svega, evo, mene ponukalo da prosto razmišljamo o ličnoj odgovornosti. Čini mi se da bi neke stvari bile znatno drugačije. Evo, tu je i Delimir, traži kontakt gospođe Vesne Cvetković, hvala, veliki pozdrav. Proslediću takođe, znači, još jednom za one zainteresovane, sutra u 15 do 12 ispred, u Nemanjinoj ulici ispred zgrade vlade, protest mreže za restituciju. Poruka glasi: bunimo se protiv rasprodaje i poklanjanja državne imovine tajkunima i tražimo izmene zakona da nam se omogući u što većoj meri vraćanje imovine u naturi kroz uvođenje zamenske restitucije, kao i za druge izmene ovog zakona koji će nam omogućiti da vratimo imovinu predaka i radimo na njoj, na korist svoju i države Srbije. Pozivamo sve zainteresovane da se okupimo u što većem broju, jer od ishoda ove naše borbe zavisi delom i oporavak privrede. Prosto čovjek ne zna odakle bi krenuo, koliko protesta se sprema, okuplja i pravi. U svakom slučaju, evo, danas smo dobili informaciju od gospođe Baše, jel tako, da će udruženje roditelja 10. maja biti na trgu Nikole Pašića protiv obavezne vakcinacije. Takođe, ja vas podsjećam, 4. maja je bojkot gradskog prevoza upravo zbog nenormalnih stvari koje se tu dešavaju, već dobro poznate, o kojima smo toliko puta govorili, i prosto mislim da sad ulazimo ponovo u tu priču, nekako danas nije tema, ali bit će prilike. Jedna od stvari koja je nekako privukla pažnju, pored... Aha, evo, da, Delimir kaže: predlažem da stavite na vaš sajt kontakt udruženja roditelja kako bi ga mogli širiti. Svakako, evo, to će biti jedan od zadataka upravo naših prijatelja koji održavaju taj sajt, gde ćemo ozbiljno se pozabaviti ovome, podržat ćemo čitavu tu priču, jer, kažem, ako ništa drugo, neka pitanja prosto se nameću i zahtevaju vrlo ozbiljne odgovore. Ne u smislu odgovora, ma to je laički, ma to je ne znam kakav lobi, ma ne, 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 vrlo ozbiljnih odgovora, molim vas, odgovornih odgovora, i pre svega tražite ličnu odgovornost svakog od njih. Dobar dan. Dobar dan vam želi Simo Spasić. Poštovanje, Simo, kako ste? Poštovanje vama, meni tamo posla. Dobar dan, Srbijo, dobar dan, država Beograd,
Dobar dan, Republika Srpsko. Nemamo vremena za toliki uvod. Nemamo. Dobroveče, dijasporo. Molimo i upozoravamo Hašim Tačija da ne dođe u državi Beograd jer će biti uhapšen. I prepustili smo zadnju priliku ikad u životu, dok god bude živ, neće biti uhapšen. Simo, samo ovako, pošto to danas nije tema, definitivno. A koja je tema, draga? Danas je tema lična odgovornost onih ljudi koji su doneli zakon o obaveznoj vakcinaciji. Dragana, da ne ispadnem neozbiljan, ipak ja predstavljam porodice žrtava, ja vama srećan rad, želim uspešno, nek se ljudi javljaju koji su upućeni i samo da poručim da roditelji treba da budu obavezni, da budu ozbiljni, da vakcinišu decu od bilo kakve bolesti. Mene interesuje samo šta ste uradili po pitanju postavljanja slika žrtava, 23. 24. i 25. i bili su ljudi zainteresovani, da li se očekuje neki skup i to nismo dobili informaciju. Ja sam bio, primio me komandir stanice policije Palilula, morao sam, jer da nisam to pristao, ne bi dozvolili sigurno da mi dođemo ispred Metropola. Dozvolili su da okačim Srpski zid plača kosmetskih žrtava ispred hotela Metropol, s tim da sutra u 15 časova da pomerim te parole, jer će doći državna delegacija da obeleže državnost Izraela i oni to insistirali su, s tim da u četvrtak ujutru u 7 sati ponovo okačim u četvrtak i u petak. Ja sam danas, Dragana, bio ispred Metropola. Ja sam prvi put u životu vidio taj hotel, znači onda bez mase ne može se to odradi. Ja sam vidio onaj drvored, drveća ima mnogo velikih, znači ne može se obuhvati sa tri ruke, što kažu. Pokušat ću, ali ima parking, pokušat ću tokom noći kad nema vozila da sa kanapima zavežem taj Srpski zid plača, da ujutru kad oni dođu u 5:30 da nemaju gdje da parkiraju i da ja čekam, to je Srpski zid plača, čekat će učesnike kako se kaže, te konferencije. Međutim, Dragan, ja sam sinoć od jednog čoveka proverio, poverljivog, ta nevladina organizacija kako se kaže, omladinski odbor obrazovanja, da. Većina u tom odboru su Albanci. Da, ali ja nemam vremena sad. Nemate vremena. U svakom slučaju, evo, za one zainteresovane, znači, sutra ja sa tim slikama žrtava dolazim u 7 sati, ja mislim da oni kreću u 10 sati sa tom konferencijom. Ko želi, neka dođe da stanemo iza tih slika, da oti učesnici, ako neko od medija dođe, je verovatno po meni, Dragana, njima možda Izraelce ne bi to zabolilo, jer oni imaju zid plača. Verovatno američki ambasador, engleski, nemački su insistirali da se pomeri ta parola, jer oni znaju, ispred tužilaštva znaju da ima natpis UČK zločinci, NATO zločinci, to njima ne odgovara, ali ipak MUP je izvršio pritisak i ja sam morao da potpišem da ću sutra od 15 časova tokom noći pomeriti te slike da bi oni održali tu proslavu obeležavanje državnosti Izraela. Morao sam, jer nemam jačinu, sami smo, znači porodice ubijenih nemaju jačinu, nažalost, nemamo podrške države, nemamo podrške naroda. U svakom slučaju, znači sutra će biti u određenom vremenskom periodu, ili tako? Od 7 ujutru do 15 časova i u 24. i 25. ceo dan, cijelu noć. Ok, evo, ljudi znaju, mogu da se pojave. Hvala. Bili, Dragana, vi ste veliki čovek. Hvala vam, Simo, svako dobro. Evo da uključimo i Sašu i to bi bilo poslednje uključenje za danas, da ne bi opet uletala kod Milana Milenkovića u termin. Dobar dan. Dobar dan, da li se čujemo? Čujemo. Odlično. Evo, čuo sam sad u zadnjem trenutku da je tema lična odgovornost. Tako je. Pa ne znam, ja ne bih da radikalizujem neke stvari ili da širim temu, da se ne odaljimo ponovo. Evo, što se tiče te lične odgovornosti, ljudi koji su doneli tu odluku, verovatno su ljudi bez ikakve trunke morala i bez ikakve ljudskosti u sebi. To su jednostavno, ne može se više opravdati, takvi potezi se ne mogu opravdati ni onim izgovorom da su marionete, da su nečim ucenjeni, da su bile čime, ja ne znam šta to treba da ti bude kao teret za vratom ili što se kaže narodski putera na glavi da bi ti takve stvari uradio. Osim da si
da si neko ko je težak zločinac i krvnik ovom narodu i ne verujem da tu ima i trunke savesti ili odgovornosti, to su ljudi bez morala, bez obraza, bez časti, bez poštenja, to su jednostavno prazne ljušture. Ne verujem da može nešto, ja to uvek kažem u ovoj emisiji, u svim emisijama, više se i ne krijem, verovatno svi znaju za mene i za te moje radikalne stave, ja ne verujem iskreno, zaista uopšte više ne verujem da se ovo može na bilo koji način protestom, političkom borbom ili bilo čime drugim uraditi i da se popravi nešto. Znači jednostavno ja lično ne vidim, a volio bi da me neko drugi ubedi u tako nešto, da se može uraditi, ali ne vidim da se to može mirnim putem. Znači bukvalno ovo se mora rešiti nekim protestom gde će njihove glave morati da padaju i u pravom smislu reči morati da padaju i gde ćemo morati jasno da znamo ko su oni, a ko smo mi i da se već jedan put podelimo. Jer, nemojte me shvatiti pogrešno, Dragana, molim vas, ja vas molim, nemojte shvatiti pogrešno. Ovo što mi sve pričamo i što radimo, sve je to lepo. I ovo jeste neka iskra koja je pokrenuta i svaka njoj čast, razumete, da nije bilo vas i vaše grade i ostalog, ne bi se mnogo stvari pokrenulo. Ali, mislim da sve više gubimo uzaludno vreme dok oni rade. Tako da bismo i mi već trebali da radimo i da krenemo ozbiljno da radimo, ne samo da pričamo. Eto, ja bih samo toliko, sa dužnim poštovanjem prema vama i prema svima koji smatraju da možemo političkim putem i nekim drugim legalnim tokovima i načinima da se izborimo protiv njih, ja mislim da je vreme i da su situacije koje su se desile i stvari koje su se dešavali i koje se uporno dešavaju iz dana u dan, vrlo jasni pokazatelji da sa njima uopšte neće moći da se priča niti se razgovara mirnim putem. I nažalost, to sam jedan put već rekao, da li kod vas, da li kod Milana, da je Zapad ostvario svoj cilj u oba pravca. Ako odćutimo, dobit će svoje što smo radili, ako krenemo jedan na drugog, što je neminovno posle svega ovoga što se desilo, da moramo ponovo da imamo ono naše stare srpske razmirice, opet su oni dobili jer se mi između sebe glođimo, kao što su uspeli da uradi sa Ukrajinom, jer ono što se kaže, Amerikanci će ratovati protiv Rusije do zadnjeg Ukrajinca. Tako mislim da će i ovde Amerikanci ratovati protiv Srbije do zadnjeg Srbina. Sam potez, ovaj najsramniji mogući potez, ako se vi sećate, ja sam već razgovarao sa vama, ja sam inače spasilac u srpskom spasilačkom timu, jedan od instruktora, i lično sam emotivno vezan za taj ruski centar, jer sam i pukovnik u ruskoj kozačkoj vojsci, pripadnik sam kozačke vojske, po činu sam pukovnik. Taj sramni čin koji se desio sada i koji se dešava sa ruskim humanitarnim centrom je više nego pokazatelj da je ova država otišla ne u pogrešnom smeru, da je krenula, ne da je otišla u pogrešnu stranu, nego je jednostavno totalno otišla u aut i da smo mi, ja verujem, prva država, savremena robska država u svetskom novom poretku. Da smo prvi robovi, zaista tako mislim, ja bih voleo, eto, ograničavam se, znači uvek kažem ja, to ne treba da se kaže, ali ovde govorim da bih se ograničio isključivo na sebe, znači govorim u svoje ime i u svoje... Što bi se reklo na ličnu odgovornost, je li to ono o čemu pričamo danas? Na moju ličnu odgovornost, da one sekunde kad bi mi se pružila šansa, ja bih likvidirao svakog, od Vučića, Tome, Diplome, Aci, Balavu. Razumem, ali evo, ne bih da sad ulazimo baš u tu diskusiju te vrste. Ali, naravno, eto, ja kažem to. Mada ja verujem da kažem ono što većina ili neki deo, da se opet ne ogrešim, neki deo ne sme da kaže, a isto misli. Znači, mirnim putem, političkim, dijalozima, legalnom borbom protiv njih, ja mislim da je više vrapcima na grani, jasno da je nemoguće. Mislim da je to već izgubljena bitka, razumete? Jedno je imati žrtvu, pozitivnu žrtvu, žrtvovati se za nešto, za neki viši cilj, ako me razumete, i to da bude neka pravedna žrtva. Ovo što mi radimo i ćutimo i tako trpimo, to je uzaludna žrtva. Znači, to je bezuslovno neka predaja, nešto što, razumete, kao kada ono, eto, davljeni kaže, pa gotovo sad, eto, šta da radim. Udavio sam se, da. Udavio sam se i gotovo, razumete, a dovoljno je možda samo delić sekunde da makne rukom i evo je grana tu do robale i spasao se, razumete? Jasno. Znači, ovu žrtvu koju mi sada trpimo i koju radimo i koju pravimo, mislim da je potpuno uzaludna, da svaki drugi
vid borbe, osim one najgore, nažalost, ponavljam, nažalost, protiv ovih je totalno nemoguće. Saša, evo, tri sata moram da završavam, hvala. Ništa, ja se izvinjam što sam odužio, eto, od Boga svako dobro vama i svim dobrim patriotama, a ovim izdajnicima neka bude kako su radili, tako im Bog dao, pa sad šta bude, neka bude, ili mi ili oni, ovako se više ne može. Hvala još jednom, Saša, i svako dobro. Prijatno. Evo još par poruka koje su pristigle, kaže, drago i pozdravljam Kanadu. Da, kaže, jesi li čula za ovo što prikupljaju 7000 ljudi da legne ispred Skupštine da obeleže Srebrenicu? Videla jesam, ne znam da li je tačna informacija. Svaki put kad tako nešto vidim, uvek se pitam da li je ovo normalno i zaista poverujem da je to samo još jedna u nizu informacije u smislu Newsneta ili eventualno naše patke, onda se zapanjem kad vidim da nije, ali nekako mi se čini da je sve ovde moguće, jel? Šta kaže, najavi taj skupa, ja tražim nekog bageristu istog dana sa naoštrenim gusenicama. Miće dodaje, kaže, kurir i to onaj uvek njihov piše kao fol, de gol, da besni rat naprednjaka, Nikolić izbacuje Zoranu, ma videla sam to i prosto mi nekako bilo presmešno da komentarišem, da. Kaže, ovako, dosta nam je tih bljuvotina, podmetanja, laži, pa zar sve mora da liči na onaj dezinformer i aferu Vučića, da sve koze budu na broju i da nebidne svađa, nek se svi zajedno tornjaju, ne dođu, makar i u Petlovac, ako Radoš Bajić dozvoli, likovi su svi taman, koji ste se, muka nam je od svih njih. Da. Dragiša je dodao, samo tako jedan po jedan protest pa do večnosti i tako se ništa neće postići, obespravljeni takvim postupcima neće ništa postići. I Saša mi je poslao, kaže, zakonski osnov da se odbije vakcinacija, član 25 stav 1 Ustava Republike Srbije, službeni glasnik objavio još 2014. godine, odnosno broj 93 iz 2014. godine. Zahvaljujem se, Saša, na tome, znamo za taj član, ali evo, zakon koji je donet direktno se suprotstavlja tom članu i očigledno je da Ustav Srbije apsolutno ne znači ništa više. Još jedno vas podsjećam, sutra ispred, u Nemanjinoj ulici ispred zgrade vlade, broj 22 do 26, kod stepeništa ispred ulaza, protest mreže za restituciju, početak u 15 do 12, 10. maj, protest udruženja roditelja protiv obavezne vakcinacije, 4. maj, bojkot gradskog prevoza. U svakom slučaju, zanimljivi dan i ponovo pred nama. Ušla sam 3 minuta i dobro se setih u međuvremenu, Milan Milenković je večeras, da ne bude zabune, za neko vreme dolazi Šole, jel tako? On je danas u popodnevnom terminu, eto, nešto sam konačno postavila kako treba. I Mićo mi je poslao još jednu stvar, Zavala film, videh malo pre i sad sam htjela to da pomenem i zahvaljujem ti se zaista na vrednim informacijama. Kao što rekuše, danas u podne, ne znam da li je prodat, ali poslednja informacija je bila da se prodaje Avala film. Ne samo filmski studije, nego i prava na više od 800 filmova u vlasništvu Avala filma. Šta reći, osim imali kraja ovom ludilu, da neko kulturno dobro se na taj način prodaje, to mi je ovako nešto neverovatno, ali eto, moguće, zato se valjda i zovemo Srbija, zemlje čuda. Matrix svakodnevno uključen. Vedran Grbin bio prisutan, Dragana Kukrić takođe. Sutra smo u terminu od 12 do 15, ponovo na istim streamovima Snage naroda, koji će valjda raditi, evo, kako treba do kraja dana bez ometanja. Iskreno se nadamo. Pozdravljam vas za sutra.